Ljudi ne znaju da si, počeo na jedan čudan način, da si, kako si ti rekao, uveseljavao ili održavao moral tadašnje Jugoslovenske naredne armije. Pa jesam, da. Pa šta si radio, brate? Ono što sam, ja znam, pazi, ali namerno te pitan kao fora, ne znam, ljubopitljiv sam. Kapiram, da, pa ništa, ajde budemo narodski rečeno, srto sam porno sripove, znaš. A samim tim je učestvovao u moralu naše vojske, koje je tada, eto, nažalost, bilo u nekom ratu, pa kapiram da sam i učinio neko dobro. A je li teže to ili crtati obične, mislim, obične stripove, kad kažem? Pa pazi, nije jednostavno, znaš. Kako je jednostavno? Nije jednostavno iz prostog razloga što, znaš... Mislim, čitao sam onda tvoje stripove. Ja kapiram da je sigurno, znaš. Nije jednostavno zato što, znaš, kad rađeš ženu, dovoljno da pogrešiš jednu liniju. I to onda jednostavno više nije lepa žena, nego je već... ono drugo, znaš. Da. A pošto je žena apsolutno zastupljena, jeli, u porno stripovima i u porno industriji generalno, onda jebi ga, znaš kako, budeš li pogrešio jednu liniju, onda će ti neki tamo iz dubučice zameriti da ono, kao... Kaži mi, jesi imao modele za muškarce ili... Pa, znaš šta, svi mi koji se bavimo ovim poslom, u principu crtamo sebe, jebi ga. Pa znam, da. Znaš. Jesi preveličao? Ja bih preveličao. Čekaj da vidim koliko je sati, da li smijem da kažem. Smiješ, ovo je YouTube. Pa da, fora je tome što recimo, zanimljiva stvar je da svaka žena, ne u tom stripovima, ali u svakom mom panelu, ovo sve što radim za Marvel i ove Indijance preko, sam zapravo ja. Znaš, ja slikam sebe u nekim pozama i onda ocrtam sebe. I onda je kao, kako jeba se, mislim, kao, pa šta kako jeba se, imamo i ramena i sise i bulju. Pa dobro, jesu. Jedino što smanjiš ramena, povećaš kukove i eto ti to, znaš. Pa čak i pisci to rade, i pisci stavljaju sebe. Ma naravno. Znaš, kroz alter ego. Pa ne samo pisci, i od režisera preko scenarista, mislim, svi to mi, svi su mi da rade. Od toga se nemaš pobeći, jer budiš li probao da beđeš, probat ćeš da promeniš svoj način izdržavanja, stil, a to onda burazeru ne valja. Dakle, moj gost, Mirko Čolak, čuveni strip crtač koji mi dolazi iz Zrenjanina, čovjek koji radi za Marvel, DC, Comics, Dark Horse. Kako? Dark Horse. Dark Horse, jeste, za McFarlana. Toda McFarlana. McFarlana, da. Ima onaj glumac, bre, stalno ga mešam sa njim. Seth MacFarlane. Aha, da. Ono neki rođak je. Pa nisi su oni neki Irci, nisi su oni McFarlane. Jeste, i oni ima hiljadu McFarlane. Radio si gomilu stvari i baš si jako poznat. Drugo, mislim da si prvi naš jedini lik toliko zastupljen u stripu, pogotovo američkom, znači govorim o Marvel, o DC-u, o Black Hawk-u i tako dalje. Čekaj, McFarlane radi Spawn, Kanču. Jeste, ali pazi, to je samo, znaš kako, to je samo deo onoga čime se on zapravo bavi. On ima zapravo ono što je njegova glavna franšiza, jeste Todd McFarlane Toys. Da. I on je, osim toga, on je jedan od, čini mi se, 8 ili 9 osnivača Image komiksa koji, pazi, mnogo to ljudi uopšte ne zna. A da Image komiks zapravo šije Marvel i DC komiks, što se tiče same prodaje i tiraža, već godinama unazad. Znaš, to su ozbiljni tiraži, oni jedini i dalje imaju ozbiljni tiraži, dok Marvel danas, u današnje vreme, ajde ne budem grub i bezobrazan, ali obzirom da su me hranili 10-12 godina i dalje me hrane, ali, mislim, realnost je potpuno drugačija, a to je da tiraži DC komiksa ili Marvela ne mogu se usporede sa Image komiksom. Čekaj, ali smijem da kažem i nešto ružno o Marvelu. Mislim, ružno. Neću sada pominjem ovo uništavanje, ovo pasiranje ove superheroja koje su krenuli kroz filmske franšize i tako dalje, ali radi se o početcima, o prvom, zapravo superheroju nacrtanom ikada, to je Superman, imam tamo knjigu. Ja vidim. Da. Koga je Joe Shuster nacrto davne, ne znam, 1937. čini mi se. Što nema pojma, ja takve detalje recimo uopšte ni znam. Zato sam te pitao, jesi čitao onu knjigu s početka emisije. Dečko, momak, Jared Kobek je izdao samo finansirajuću knjigu. Pa tek kasnije su preuzeli, koja je izašla na internetu i postala hit. Zove se Ja mrzim internet. I onda su preuzeli posle izdavači tu knjigu. Ta knjiga
obilje informacija koje možeš naći i radi se o jednoj umetnici koju provlači kroz čitavu knjigu, zapravo postoji jedna ozbiljna priča, radi se o i stripu i uopšte umetnosti i o nekim stvarima koje su bile značajne, pa za istoriju mogu da kažem te, kako bi se s RTS-a rekli, devete umetnosti, ali i Disneya... S RTS-a, izvinite. Da, znaš, oni deveta umetnosti, dobro došli ljubiti, devete umetnosti. E, taj čovjek je nacrtao Supermana i ne samo što je nacrtao Supermana, nego Jack Kirby, ako se ne varam, on je nacrtao i Kapetana Ameriku i X-mena, Osvetnike, Fantastiču četvorku i tako dalje, ali... I gomilu drugih, da. Jeste, ali mu je Marvel mazno autorska prava. O, pa vidi, to je, mislim, to je toliko često pojava. Disney je mazno, mislim da li Jack Kirby, ko je nacrtao od njih Mickey Mouse-a, i Walt Disney je potpuno preuzeo zasluge za ovaj Mickey Mouse. Zapravo ga nije on nacrtao. Pa vidi ovako, kao i, mislim, pazi, kao i kako je prošao Deadpool. Da. Mislim, Rob Liefeld je izmislio, kreirao na svaki mogući način taj karakter. To je apsolutno rukama Marvela. Da. S tim što Rob je jedan pametan tip, pa je na vreme to zaštitio, jer je znao što se dešavalo i ranije. I sad, boga mi, svako pojavljivanje Deadpoola, bilo gde, košta mnogo, Marvel. Pa dobro, ali on je recimo od tih novih, ali zamisliti i u to vreme. Pa dobro, da, u to vreme. City United, Kapetan Amerika, Fantastična četvorka, X-Men, Iron Man, Osvetnici, koje danas imaju 86 nastavaka. Ja više tu ne znam ko je ko, čovječ, ti znaš da ima se tu recimo, ja to kao radim, a nemam pojma. Da, ko će. Ti sad imaš recimo, samo ne znam, 7-8 vrsti Spider-Mana. Da. Neki udarno stanu. Nema veze. Jednom je crnac, pa onda ima neki paralelni univerzum gde su sva tri ovo iz filma spojene. Jeste. Ne znam, meni je to ono... I počeli su da žena superheroja, pre je bila Cat Claw. A nije Cat Claw bila, to je moj drug Bane Kerec crtao. A on crtao? Bane Kerec, čao Bane, on će gledati sigurno ovo. Gde kamera, gde snimam? E, pozdrav za njega. Ovo je tvoje. Ona je moja. Bane, čao. Bane Kerec je... Pozdrav, Bane, zbog Kobre, ja sam Kobru obožao. Kobre meni su... I Cat Claw, eto, još ti sam znao. Ali meni je Kobra uvijek bio broj jedan. Zapravo, mogu slobodno da kažem da me Bane... Ono što znam, recimo 70% to me ne učio. Ja sam kod njega čak i odlazio i sad ću javno da mu kažem, slušaj me, ja sam bio klinac, znači 15 godina, ja sam bio luza njim. U to vreme u Novom Sadu, znaš kako, on je bio jako popularan. I nisam mogu doći do njega, on je do te mere išlo, da je to išlo, da je on izbacio ime iz ono, kako se zove ono, phone book, kako se zove? Imenik, telefonsko, da. Znači, i nisam mogu ga naći. Međutim, po njegovu nesreću, oni su radili u Radničkoj ulici u Novom Sadu, Radnička 32, a preko je bila neka kafana. U toj kafani je radila moja tetka, gde je on stalno dolazio na kaficu. I ona kaže, pa ja znam Bane, to kako ne. I ubaci ona mene kod njega i kaže meni, Bane, ovako, ja odnesem crtež i on kaže meni, nema ovom vremena da se bakće sa onima koji to preslikavaju. Ja kažem, čekaj bre, Bane, jebote, ja sam to precrtavao, nisam preslikavao, velika je razlika. Ne. I on mene lepo isprati iz studija. E, mislim da je on tada, znaš, da je on tada zapravo fiksirao moj put. Ili ja sam takav tip, ja iz inata sam onda. E, pa čekaj malo. Znaš, mi smo sad super drugari, sad smo bili zajedno na letovanju, mislim, septembra meseca, on je stariji dosta od mene, on je njegova Ljilja, jedna divna gospođa. Hoću kažem, Bane, tad kad sam ja, znači kad mi je bukno rekao, ajde, pali sad odavde, mogu zvoniti šta bi mi rekao da nisam bio starijim bratom, on je tad je fiksirao to, sad ćeš da vidiš, šta ja znam šta mogu. Tako da Bane je jedan od tih, znači Cat Claw, ali pre svega Kobra. Vidiš, ja sam bio ubeđen da je Cat Claw zapravo neki lik Marvela. Ne. Pa, zato što je to Bane radio u tu maniru, znaš, i u to vreme stare... Pa tako izgledalo. Da, pa pazi, u vreme stare Juge, jebiga, 22-23 miliona stanovnika. Znaš, mislim, to je bilo... Kobru sam čitav, Kobru ko nije pratio i ko nije znao za Bane Takeraca, to je stvarno bilo, ono, znaš, kao... Ne, Kobra je meni dan danas, pazi, ja, nažalost, ono, zbog posla kojim se bavim, znaš, ono, kao i filmađije, ko gleda svoj film, re, ono, nikad,
Znaš, tako i ja. Znaš, prosto nemam kad ja to više da čitam, ali ono, ako radiš u nekom vremenu kad sam bio dete, ono, i ako treba da izvučem par segmenata, fragmenata iz tih, svih tih sranja koje sam imao u životu kad sam bio klinac i dok sam vežbao, učio i šta ja znam, Kobra ostaje u jednom lepom sećanju. Ja kad sam vidio tu, u naslovnu stranu, ovaj, epizoda se zvala Pusijski monstrum. Pazi, 82. godine. Ali moderno do jaja, u neki sanje sa ovom Pakleni anđeli. Da. Vidi, to, evo, sad sam se naježio, veri, pogledaj. On je imao puno senki, ako se ne vara. Puno ili šta? Nije imao puno. Ne. To pa to ono što ti pričam, da. Ono, dok smo pričali. Ovaj, da, sećam se tog čistog crteža, čista linija. I, da. Znaš, čista linija, zna se ko pije, ko plaća. Svi oni koji, znaš, čast majstorima, izuzecima, ali onaj koji trpa puno crnog, zna se zašto trpa, to svi znamo. Mi ja moram puno crnog. To si ti rekao ja. Pa ja moram, šta ću. Ali stvarno, hoću kažem da Marvel, pošto eto ti radiš, srađuješ s Marvelom i DC-em i Black Hawk i tako dalje i McFarlane i gomila ljudi za koje, i bio si nominovan za Harvey. Ona nam je, vidi, mi smo prvo bili nominovani za, bože, još veću nagradu sam se zaborio, nije Harvey nego jebote, ne vredi se. Za još neku veću nagradu. Veću nagradu, poznatiju dva puta od toga. A ona je nama pobegla samo iz razloga što mi fizički nismo stigli da predemo strip. Aha, aha. A radila se u serijalu Red Skull. I oni, znači, bukvalno zakasnili smo, Marvel je zakasnije to da nominuje za Eisnera, brate. Aha, aha. Za Eisnera. E, ali Harvey Awards, to je druga po tome, i ja sam bio namirno sa Red Skullom, naravno. Da. Ali znaš kako to meni, ono što ja stvarno kažem, pošto dolazi mi dosta ljudi, dosta pitanja dobijam, kako, šta, gde, pomozi mi, i znaš šta je fenomen, evo, svi bi da rade za Marvel odmah, znaš, da. I kako je da radim za Marvel, pa nikako. Znači, ako ćeš da igraš za Zvezdu ili za Partizan, ušte nije bitno. Ne možeš ti, bre, iz Dubuče se igraš, dođeš u Zvezdu. Možeš dođeš na Kaljenje. Moraš za FK Mionicu prvo. Jao, moraš za Katari, čao, Kato, znaš, nju da pozdravim. Znam, znaš, moraš da se kališ negde. Da. Znaš, retki su oni koji su došli kao što je Pixi, a dobro, pazi, Pixi je na kraju krajeva igrao prvo u Radničku Nišu. U Radničku Nišu, da. To je bio klub, bre, razumeš. Retki su oni koji su, ne znam, od nekuda došli i nešto napravili. Ja sam imao, mislim, pazi, ja uvek kažem, ja sam stvarno imao sreće. Ali vidim, ima sve malo znanja. Kontaš, naravno. Znaš, nije to došlo bez veze, ali ja sam zaista preskočio sve te Mionice i, ne znam, Dubočice i ovo i ono. Pa dobro, ima si, ispričat ćeš taj deo kako si krenuo, ja znam, pošto se znamo i znam tu celu priču, ali hoću da kažem da malo je danas problem, samo bih to da završim sa ovim, recimo u isto vreme, to je čudo jedno, da u isto vreme, možda i nije čudo, ali Jugoslavija tadašnja je iste godine imala 5 stripova u isto vreme, što je bila velika gužva tada, kako da kažem, sa stripovima, ja to je jedan podatak da znaš. Kako mi ješ pet? Pet stripova su bili 1938. godine, dobro. Znači nakon što je Superman izašao, postavili su 5 stripova koji su se pojavljivali u, kako da kažem, u srpskim izdanjima. Dobro, to mene to... Politika Mika Miš, recimo. Da, to mene ne iznenađuje. Pa, vidi, mi smo bili ozbiljna mašinerija, što tiče. Pa ti znaš za podatak, recimo, i danas Italijani, ono, kad se negde po festivalima vidimo i ponapijemo i što ti ja znam, oni ne mogu da shvate da smo mi prodavali više Alan Forda nego oni u Italiji. Da, ko ima, ne znam, 70 miliona stanovnika, znaš. Da, to je bila baš veliki tekst, da. Mi smo ovde ubijali. Pazi, ti dan danas, znaš ti kakve fanove Zagora ovde imaš? To je da ne veruješ, čovječ. Kako, kod toga? I ne samo Zagora, i Martin mi... Ovo za tebe, ovo je specijalno izdanje. Evo, ovo je, ja znam i ko je radio. Nasilje, evo ti znaš ko je radio, Bob Živković, veliki, je radio. E, stvar, e, Bob, znaš što, Bob je jedan od tipa, pa ja njega ne poznajem lično. Ja ga, nažalost, poznajem. Zašto? Zepao se. On je mene oduševio, hvala ti na ovome, on je mene oduševio, ja sam njega doživljavao kao čoveka koji radi ono što radi čitav život. Da, da. Nisam znao da on zna se bavi nešto što ima, što je bliže realnosti. Da. Ja sam ovo video, ali pre ovog crteža, ja sam video, čini mi se, nekog tipa, ne znam ni koje ni šta je, samo lice sa jelenskim rogovima. Da, da, da. On je radio Fantastiku, evo pokažem samo da ljudi vide. Ja sam se stvarno zaprepastio. Čika Bobe, mislim, svaka čast. Ja imam, njegovo imam duplo, imam od Graforexa, ne Graforex, nego od...
Ne mogu se sjetiti. A inače, specijalnih izdanja, znači, baš specijala Nasilje u Dagatu. A inače, ja učestvujem u ovome, ovo je Veseli četvrtak iz Beograda, glavni odgovorni urednik je moj veliki prijatelj Dušan Mladenović, zvani Dušman, Dušman je jedan kralj, i on je došao na ideju da on je zapravo pokrenuo tu priču preko Serđa Bonelija, da naši crtači, obzirom da je Juga bila to što je bila, i da su se stripovi gutali, čitali, bila kultura, koji malo nije postao predmet u školi, jebote, tako je išlo. On se izborio da ono što oni ovde objavljuju rade naši crtači. Pa sam tako ja uradio jednu našu stranu Zagora, ali sad sam uradio Martin Misteriju. Aha. I to bi volao da vidiš, zašto je specijalna serija u pitanju, povratak u 30. se zove Chicago, Capone, znaš, ovo ono. Volao sam Martin Misteriju, jako sam volao. Ja sam sad to uradio. I njegovo prijatelja Javu, naravno. Javu, da. I po prvim reakcijama, pazi, ja moram da razumiš jednu stvar, kogod da nacrta, makar došao Sveti Petar i nacrta Zagora, ove će ti reći, jebote, na što ovo liči. Zato što su navikli na onog Ferija. Da, znam. Znaš, to mogu da razumem, jer to su prosto ljudi koji to, kako ti kažem, obožavaoci like da je Ferija Galijena, ili kako god da se zove. Jeste, jeste. I sa kako god da dođe to da uradim... Umro je pre koliko. Znaš, jer... Pa, ja sam ga upoznao, recimo. Stvarno? Da, ja sam ga upoznao u Makarskoj, u Hrvatskoj, čini mi se dve i... posle Marvela, znači 2012. Sad moguće da grešim, ali 2010, 2012, tako nešto. Hoću da kažem, kogod da nacrta nešto, to ne valja. Da. A ja, pazi, ja ti kažem, tu ima jednu 15-20, znaš kakvih naslovnica? Naši ili što su. Da. Pa vidi da se sedneš i da plaćaš koliko je dobro. Pa verujem. Znaš, ali jednostavno Ferije tu i... To su bila vremena, to su bila vremena kad nismo ispuštali Lunu Maglu seriju i... I Zlatnu. I Zlatnu seriju. Pa ja nisam mogao da očekam, recimo, petak jebote. Znaš zašto? Petkom je izlazio Tarzan, koji je radio Bane Kerec. Gde kako mi potom trafikama, vrati. Misliš Tarzan, ono? Tarzan, oni su, u to vreme forum izađa kuće iz Novog Sada, pošto broj jedan grad... Da nije u Stripoteci, da nije u... Ne, oni su imali, oni su specijalna edicija bila, u principu u Staroj Jugoslaviji najveći strip centar bio Novi Sad. E, sjećam se tog Tarzana. To je, pazi, to je zapravo jedini Tarzan koji meni pije vodu, gde se Bane zajebao do ludila, ono, crto Tarzan sa ono svočom u to vreme, ne znam, ili ono... Ne s pljugom. Vizionar. Pardon. Ili ono, ne znam, majmunu, visi mu se Banaja drži pljugu i tako, znaš, neke stvari. I Bana je tu znao da radi. To je kasnije došlo i do toga da to posle radi, ne znam, i njih 5-6, pa se to već razvodnilo malo i na kraju ispalo tako kako je ispalo. Ali mi smo bili ozbiljni. Ja sam volao Rahana, sam volao, ne znam, sećaš njega. Kako ne. Ko je crtao Billy the Pljuc? Bane Kerec. Je li on crtao? Ma naravno, genijalno sam. Pa sam pominjao to ja o nekom od podcasta, da mi je to jedan od najomiljenijih stripova ikada, ta duhovitost, taj crtež. Znaš što on? To je on radio, znači. Vidim, Baneta moraš da razumeš, moraš da poznaješ. Ne vredi ja tebi da objašnjam da primim. To je čovjek koji sad već ima sigurno, aj lupit ću to Bane, izvinio napred, blizu 70 godina. Ali on ne izgleda kao da ima 70 godina. On jednostavno je, pazi, on sluša bre heavy metal, evo te razumeš, znači čovjek koji... To mu je jedina mana, ajde šta da... Ali čekaj, bolje nego da sluša, da muziku se splavova. Jebavam si ja, rekao, punk naš. Naravno, a to, a znaš, na što on meni kaže? Nije punk umro, Mirko, samo smrdi kao da je. Čuvena metal fora. Da. Znaš šta je. Tako da, pozdrav za Bane. Bane je stvarno, on, nikad neće zaboraviti, pa se Billy the Pljuc, sad dolazi. Billy the Pljuc. Slušaj, dolazi Billy, ulazi kao u napušteni grad, kabuljski sad, znaš, ono, duba vetar, ono sranja se okreće u levo desno, i pojavi se tip koji onako revolveraš, ima čupavu kosu, veštići onaj hec, znaš, a mrtvačka glava kao faca, nemam pojma, i pevam Čorbar, Pasulj, volen su, Srebarca suva, da. Pazi, mi pričamo o 88. godini, evo te. Znaš, i ona kobasica, sećaš se što... Kako ne, bre? Odnosno, šta je, ono, ne znam, Sremska. Sremska, brate, sigurno je Sremska, da. Parizer, tu, ne znam, nija šta, ti detalji koje on... Ne, Bane, ne znam da li znaš, Bane sad radi, on je parodio šta na Taličnog Toma zapravo bili da pljuca. Jao, čekaj, ne, mislim da nije. On je čak i to meni i rekao, ali imao je neki nedavni post koji sam video o čemu se radi, ali iskreno zaboravio sam. Nije ni bitno. Hoću kažem, ne znam da si upustim, on je sada uradio nešto što se zove Pueblo. I to je 120 strana Zagora. Baš za Serđu Bonelija. Ne preko Veselog četvrtka, u Serđu Bonelija editore.
je, znači, naš zajednički prijatelj Buratini, koji je sad glavni odgovorni urednik, ga je u Makarskoj našao i hteo da Bane to uradi. I to je Bane uradio na svoj način, na kako smo iz Onarge treba da se radi. I jebi ga, to je Zagor. Možeš ti sad, pazi, možeš ti da kažeš, to nije Feri. Naravno da nije, zašto je dva put bolje nacrtano. Ono je Feri veze životom ne ima čovjek, mislim, Bog da mu dušu prosti. Ali realno, ako ćemo to gledati sa neke profesionalne strane srtačke, ono je, mislim, stvar, znaš. Da. A Bane, opet s te strane, to uradio, znaš kako uradio, stvarno. Ja sad očekujem, Dušmane, ono, ako čuješ, očekujem da mi se pošalje nešto, jebi ga. Nikada dobijem svoj primjerek, znaš. Ali Bane, stvarno, svaka čas, ja to baš volim. Pa, Bane genijalno, znači tu nema šta. Ja inače sam veliki fan, o tome smo isto pričali, francuske škole. I ja isto. Pa, znači, ja sam odrasao. Moje bios, znači, po meni, Bog. Vidi, to je jedan mag koji se rodio onda. Jeste. I sad, eto, kad opet... Dobro, i Erže, čuveni, koji radio Tintina... Pa dobro, Erže je njega... Erže je zapravo... To je prvo, to je drugi pravac. Jeste, drugi pravac. Drugi pravac. Je, da. Ali vidi, nešto što je tu tajna? Uštenje je tajna crtanja. Znaš, vidi, nisi svesan koliko ljudi na planeti crta, znam dobro crta. Ja odlazim po tim festivalima, znam o čemu pričam, razumeš, odlazim tamo i mislim, znaš ko došao, Mirko Baja, ovo on. Čeče, mogu da me stave u džep, bre, razumeš? Klinci, bre, neki od 25-30 godina, razumeš? Ali u čemu je fora? Znaš, nije, treba tu malo znati i režije. Da. Znaš, treba tu malo znati i naš, biti majstor svetla. I treba tu biti malo i bolestan na ono što on vidi, njegove vizije, ono što je on stavio. Znaš, jebote, nešto, recimo, hrvatski čuveni, ja kažem naš, pa naš, moj drugar Esad, Ribić, on je po meni jedan od, ono, da kažem, možda pet najboljih ikada koji su radili takve stvari koje on radi, a to su Conan, Thor, znači, ono masivno. Dokle to ide, o čemu on razmišlja, recimo. Ja sam isto lud, znači, daću ti primjer kasnije. U nekom razgovoru sa njim nekoga je pitao kao, jebate, a kao, čini se baš ovaj naš Aleksa, tvoj zemunac, Aleksa Gađić ga je pitao kao, kako napraviš ti, bre, jebate, tu boju kože, kako se dobio to? I što su tako bledi, jebate. Da. A ja sam mu kaže, pa, brate, on dolazi sa severa, jebate. Da. Pa kakvu kožu da ima, jebote, neće biti crni, jebote, ili preplano, naravno, znaš. Ja često ulazim, glavni problem crtača je naš koji, ono, kad ti nešto uradiš i onda ga pređeš koloristi. I onda shvatiš da ti treba da uradiš apsolutno sve da bi gospodin samo fletovao boje. Da. Jer, pazi, dovoljno je samo jedan pogrešan highlight, to više nije taj lik. Znam. Znači, ja se toga užasno plesim. I onda često uhvatim sve, pošto ja sam školovan painter, onda sam ja, kako ti kažem, uhvatim sebe da ja rešavam njegove probleme, a prosto ti zbog roka nemaš vremena, ti mi se baviš uopšte. Nego sad pazi, imaš scenu gde sad tip, sad će se radi o Kralja Artura, što je meni bilo baš onako bitno, Kralj Artur ima crveni ugrtač i ulazi u šumu gde je, recimo, 9 uveče. Nije potpuno noć, ali već ono, plave su boje, znaš, ovo desno. A on ima čisto crvenu kepa. On baš ne poznaje boje onda. Ja kažem, čoveče, vrati mu ovo, to ne može tako. Sad uvijem pitan zašto. Ni svetlost. Pa gde si ti video, rekao, da neki objekat postoji, ništa nije isto. Ova žuta boja će biti drugačija, čim stavimo ovde. Jest. Znači, taj crveni kep, taj morao primiti boju okoline, morao, po svim pravilima, ne znam čega, razumeš? A on se on vadio na to kao, to su kao, znaš, on je teo da istakne njega. E, vidi, nemoj meni da pričate priče, znaš. Da, pa kao to je strip, nije kao realnost. Ne znaš svoj posao, znaš. Da, moramo se držati nekih principa o stvarnosti i realnosti. Da, ali pazi, vidi, u čemu se radi, ti posle shvatiš da je to unapred izgubljena bitka. To ti je ono borba sve trenjenčama. Pa dobro, znam. Ne vredi, jer kad bi ja sad stalno vraćao te koloriste, to nikad ne bi bilo gotovo. Da, samo nije dovoljno biti samo koloristama, pa znaš, senku, svetlo, naš... Ja stojim iza jedne moje izjave, a to je... Dobar kolorista mora da bude dobar crtač. Kraj svake diskusije. Znači, ja ne znam ni jednog koji je dobar, priznat i uspešan kolorista, a da je dobar. A da nije dobar crtač. Da, kapiram. Znači, to ne, ima jedan mag on mi je radio Conana, i to je zapravo jedin, kad sam ja radio Conana za Dark Horse, pravog Conana. Ne ove Conane sad, što su sad... Da, sjećam se pravo Conane. Pazi, sad Conane može li ko hoće. To je sad Marvel nešto uzeo po svoje, ali su oni, ne znam koja je priča, uglavnom sad možemo i ti i ja da gledam, ne možemo niko ništa.
ta neka varijanta. Da, da. Uglavnom, on je meni koloristo Conan-a, ja sam bio užasno zabrinut. Međutim, kad su rekli da je pitanju Dave Stewart, on sam znao da ja mogu da nakrijem kapu i da je to priča. O, čovek, ne znam. On kao da mi je ušao u glavu i tačno je znao gde treba, šta treba. Nijedan lik nije izmenjen. Ništa, sve na pravo mesto. Tačno je skuži o čemu se radi. Da, da. Dok ti recimo šta sam ja viđao, ne samo moje, nego gomila naših poznatih izvođača, ono su i ljudi plaču, pa oni su tu sate izgubili radeći, trudeći se, i onda ti dođe neki tip koji ono, koje nema dinara u džepu, da je samo to dođe što pre dobije pare, razumiješ? Da, da, da. I što su, mislim, ovo sad to je već. Ne, ja sećam Conana, on je izlazio u stripoteci ovaj tada, sećam se i onoga strip 81, ne znam, sećam, dugački. Pravogonik. Da, ja sam i njega voleo. Bilo je dosta stripova i zaista je nekako ta kultura stripa kod nas bila jako razvijena. Da, ono nisam ti pričao do kraja onu priču kod nas kada je Mika Miš bio zapravo, da? Verovatno Miki Maus, pretpostavljam da mu je to bilo, naravno, domaće ime. Inače je bila prva cenzura stripa posle Drugog svetskog rata na Angro, ali prva zabeležena cenzura kod nas 1937. godine. Pa to ovog, znam, to su ovog... Za Mickey Mouse i epizodu Mickey i njegov dvojnik, jer su skontali da ima veze sa ovaj, nešto, srpskim dvorom, ne znam i ja šta se dešava. I on je prvi koji je cenzurisan, mislim koji je kao prvi zabeležen. Pa ja čak znam, sad ne bih delupio, neću se pravim pamet, ne znam ime čoveka, zaboravio sam. U pitanju je neki, da kažem, čovjek srpski, Srbin koji je imao, mislim, Rusije, Navojev ili tako, ne, mislim, da. I ni bitno, uglavnom čovjek je bio nešto proganjan, što je on tu nešto nešto da. Mislim, pazi. Moćno je to oružje kad hoćeš. Ja bih, ti bi da srta stripove, zemlje krvari. Da. Znaš, ko što meni moj Sever rekao, će vam zove Sever, znaš. Znači, onog pošli ratovi 90-ih, ovo nema se para, bre, razumeš. I kao, šta bi si ti da studiraš, kao u akademiju, znaš. Ja kažem, rekao, šta ću u akademiju, evo te. Šta, da učim kome je odgled zubo, to me ne zanima, kad je umor Van Gogh, to me ne zanima, uošte me ne zanima. To ćeš izgooglati svakako. Znaš, to ćeš izgooglati, dobro, tad nisam mogu da, morao sam. Dobro, otvorit ćeš hilju zašto, hilju zato. Kako se zvalo ono drugo, nije enciklopedija, nego Britanika? Britanika. Ko to nije imao, ko iće to? I sad pazi, ne vredi, pobježe moca, brate, mora kako kola su zmeni. Ovaj, pojete priče, znači, raditi strip u ono vreme kada je bio Mika Miš i praviti se pametan. Nije baš. I bio je prvi sudski spor tada, dva lika. Zaboravio sam prezimena, ja ne pamtim, ali znao sam i prezimena, ta dva velika. Tarkan, jedan je trebao, oko Tarkana je bio spor sudski. Dobro. Jedan je trebao da nazove Tarkan, drugi novi Tarkan. Međutim, ovo je posle popizdeo i nazvao, da li Truba čini mi se da je bio. Ne, pojem. I je vidio sam u sveti mija priče, ja osjećam se tih priča. Znaš to je, vidi gene. I sporili su se žešće. Pazi, zapravo, znaš šta, prva generacija Srbi se tačno u nas, koji su počeli da podjebavaju i sistem i sve ostalo, su bili upravo generacije Bane Zakerca. Da, da. Znaš, zapravo Bane je po meni perjanica bio, apsolutno. Ti ako svaki njegov panel pogledaš, kadar, uvek ćeš im naći nešto, ono, tipa, ono, sise kitu. Ili, ne znam, ovi, ne znam, Indijanci, ovaj, sede logorska vatra, ovaj nosi sat, ili igraju Xox, ili... Neke te sitne za... Znaš, a to ti, znaš, ti urednici iz tog doba dnevnika Novosadskog ili Foruma ili Novosadskog, mislim, to, kako ti kažem, to su bili ljudi koji su, ono, učili neke druge škole, ne, da budu urednici. Da. Nego su tu bili po ono, političkoj, ono, liniji... Pa šta niš da se gledali svaku... Kocku, ma, ne, ovi, dupe... Mene je fasciniralo uvijek, ne znam, ono, čitam neki strip i onda vidim 90 strana jako dobro uređenih i onda 91. vidiš da to neko drugi radio. Da. Ja pitam Baneta, šta je bre ovo je? Pa kaže on to kad se nema vremena, onda ovaj uštampari do crce. Stvarno to? Majkim, da. Vidiš da se to neko kuku bi sad moja kevu zlacrta, ono, vidiš da nema pojma jebi. Pa evo, samo uzmi Alan Ford, recimo, ja sam bio razočaran, srećam se Alan Forda iz mog vremena, mislim, Jugoslavije. Da, brate, to je crtež... Ne samo to, i prevod pokojnog... Dobro, mora da bude hrvatski prevod, bez srpsko-hrvatski zapravo. Da. Bez tog prevoda ništa nije smješno kao naš. Ništa, ni izblizu. I crtež je pokvaran. Ja sam nedavno otvorio, sad su plastificirani, kao da valjda da deca ne mogu da prelistaju, valjda ne daju im to, kao zbog kolekcionara, šat, seru. Da, pa dobro, nešto. Ja uvijek sam volao da nešto prelistam, pre nego što kupim.
Tako je, da vidim robu, jebi ga. Pa jeste. Pa naravno. I sad isto kad kupujem, pogotovo ove skupocene knjige koje zaista sam čitao bogatstvo dao za njih, zato što me to zanima i ja sam veliki fan i skupljam to i jednostavno datem inspiracije, crpim, volim to da imam. Svaka knjiga u celofanu, ja kažem, mogu pogledam što je unutra, kaže, ne može ako otvoriti na zemlju kao kolekcionara. Mi kao imamo kolekcionare, kao. Druže, ja shvatam to, ali... Ja bih volao da vidim šta je u toj knjizi, pa ja sam moram da googlam dok ja nađem. Hvala Bogu ima ljudi neki koji na YouTube-u postave šta je u knjizi. Pa kao malo recenzije, ovo ono kao... Da, ne ono, bukvalo, evo vidite ovo, vidite ovo, i onda ja recimo tako nekad biram knjige na osnovu toga, ali zapravo ti uđeš kod nas u knjižaru i ti ne možeš da prelistaš knjigu za koju treba daš 15.000. Pa zašto? 20.000. Znaš, to nije malo para. Dobro, znaš šta, to je... Ja kupujem na slepo, razumeš, možda je nešto drugo. Ali vidi, ajde, da ne budem tako crn, jebi ga, pazi, u inostranstvu je tako, u inozemstvu, isto. A dobro, ali nisu baš kolekcionari, ja ne znam, nisam nikad bio u pravoj, ano, komik storu preko. O, evo to. Ja nisam bio u pravoj. To je ludnica, Buraz, ja sam čak imao slučaj baš te godine, to je 53. ulica u Njujorku, i tamo je taj čuveni komiksology, neki centar, nešto ne pojma. Frajersko, to je na drugom spratu, znaš, nije to visoko previše, ali čovjek je skočio na beton njurški, ono zašto je zdimio, ono, ne znam, pet albuma ili pet, ono, ne znam, Supermana ili otko znam, nije to da plati, skočio je da pobegne, ono, od ovaj... A ujebote, znači, ne, ljudi baš voli. Ne, ljudi su, znaš, a pogotovo Francuzi, to je, kako je, to kultura čitanja, prijatelju. Kako je to? Pa njihova škola je najbolja škola, svi pa koliko ja znam. Apsolutno. Najcenjenija. Po meni, apsolutno i bez premca, jednostavno, na stranu sve to super, Marvel, DC, ovo, ono, znaš, ali nekako, ja jedino sam imao osjećaj da radim film, da režiram film kad radim francuski album. Evo, sad imam to zadovoljstvo, konačno, posle 12 godina, jebote, nisam radio za Francuze ništa i sa mojim prijateljem Žanom, koji je urednik najveće zadaće kuće u Francuskoj, radim nešto što, rekao sam ti malo što, ti samo crtaj, vjerojatno. Da. Nemoj da filozofiraš, samo crtaj i to je do jaja, jebate. Pa dobro, eto ti. I u Srbiji je francuski strip tada, u to vreme, baš te 38, 39, francuski strip bio ovde primaran, kako da kažem, brojan. A vidi, ovde moram da kažem da je još uvijek italijanski, sada. Dobro, Italijani imaju, to su horde fanova, Zagora, Mister Noa, ja sam trebao da radim neku naslovnicu za Mister Noa i baš sam uzbuđen, baš za veseli četvrtak, zove se Mladi Amerikanac, bavi se odrastanjem Mister Noa u onom momentu kada odlazi iz Njujorka u neki mali grad, u Wyoming recimo, ili u Wisconsinu, nema pojma, nije ni bitno, i onako baš sam... Nisam pročitao, sam prelista, što kaže Dušman, molim te, Buraziru, nemoj da pogledaš prve dve strane, pa ne bi radiš na svu stranu. Pogledaj malo što ima unutra, pa nazad, ako nije problem. Pa sam ja to uradio, i zaista, ono, tako neki lep, kako ti kažem, ono, kao sam opet dete, jebote. Da, kao da si dete. Jebote, Jerry Drake, u sve nisam ni zvao, onda mislim ono nego Jerry Drake, kao. Eto, on je njegov Piper, a? No kakav Piper, tada ima 60 godina. Tad nije, da. Tad je učio, tad je što je bio onako da kažemo, on je zapalio iz Njujorka jer je krenuo lošim putem. Znaš, pošto je bio ono Brooklyn Bronx, levo desno, pa ne znam, kao džeparenje i to, i onda da bi se spasao još što se dešava, on je zapalio, kažem, neki ranč u Ajovi, recimo, otko znam, i tamo je zapravo dande kasnije otišao za Manaus, ono su u Brazili i posao ono što svi mi kasnije znamo da je posao, to je misterno. Sveći ti koliko su bili vredni ti stripovi sa početcima? Tipa Veliki Black, pa Detinjstvo, pa... To su bili stripovi koji su bili retki, ti... Zagor priča, recimo, i dan danas, ja ga imam iz onog doba, znači, to ti je kada, ja ne znam koje to godine, to je 60 neke, 70-te, recimo, izašao, ja sam ga najbio 90-ih, stvari, krajem 80-ih, Zagor priča, pa si, to ti je, ono, gospodar Darkwooda, nasilju Darkwooda zapravo, izvini, to je... To je taj. To je to. Sa ono čuva na naslovnom stranu, mislim, to su stvari koje, znaš... Da, Okultis, ovo detinjstvo, sećam se sa... Pa je bilo i ono, ako se sećaš, Čiko... Nije detinjstvo, ali upoznavanje... Ja znam, kako, da, sećam se. Ja sam to prosto, ja sam to jeo. Disao, živeo... Za to si morao da daš tipa ono 100 stripova da bi dobio to, ako imaš sreće, da. Ja sam ga našao u Zrenjaninu na pijaci, staroj... Da, više ne postoji odavno, već 30 godina, sad je subota bila pre podne i ja bauljam, pa ja sam ustao u 5. ujutru subotom, sedem na bajk na poni i odem na pijacu, a ošte nije blizu, i odem tamo i u razvoru gledam i vidim Zagor priča, jebote. Pa
A on sad je srna naslovnica. Ti si baš imao sreće. Srna naslovnica, par panela s desne strane i Zagor koji stoji u desnom stranu sripa. I ono, očuvan do jaja i to sve. I ono, neki ciga ga prodavaju. Rekao, Burazir, šta ovo, ono, ko što? Ja nisam dao srimu, sam platio. I to sam platio, ne znam kako ti porio, koja to cena sad uopšte, ali... Smešno, nešto. Da, od onda ga imam. A ja sam, znaš, mene stali moji da ubiju, bre. Da me ubiju. Da li je bilo za Veliku Bleka ili za Okultisa? Svećam se isto njegovo detinjstvo, kako... I ja sam komšiji dao... Pa imao sam prilično lepu kolekciju stripova, mnogo sam. Ja imam i dan danas, znaš. Pa ja nemam, ovi spobacali kad su se selili, otišlo, Buraze, vamo nam, posle, znaš ako to izašlo i... Pa ja nisam, znaš šta, ja sam... To si mu ubio. Znaš, ja sam, pazi, ja sam, u principu ja sam vrlo rano zapravo i shvatio čime ću se baviti. Znam da je bila ta priča, znaš ono kad si prvi razio, znaš kako te pitaš šta ćeš da budiš kako razliš. Da. Sad tu su, ono, 90% odgovora je bilo tipa, ovo će da kupi trafiku pa da bude gazda, ovo će da bude kapetan lađe, ovo će... Dobre, ovo će normalno. Znaš, ja ću odmah da budem srp centar levo desno, što u ono doba uopšte nije bilo čudno reći. Znaš, ja sam moje učeničke dane provodio tako što sam sedao i sedao radijator. Jer me nije previše zanimalo šta ima da mi se kaže iz istorije komunističke države Jugoslavije. Previše. I ja sam znao, ja sam to više onda odlučio i toga da sam držao ko pijem plota, što bi moj brazer volio da kaže da sam bio vrlo isključiv. Znači, bukvalno samo tamo i tamo, znaš. I ja sam, ja čak imam moment, znaš, ono, 2000-ta, nadu bolje sutra, došli neki novi ljudi, sad će tu Evropa, sad će ono, ispostavilo se, dobro, ali sećam se, ta sam se ja ženio, znaš, i poenta priče što sam ja tada rekao moje... Poguran nadom u bolje sutra. Da, kao, da. Sam tadašnji ženi, sadašnji ženi, brate Deni, rekao, da vidi, ja ne znam ništa drugo da radim u životu. Neću da menjam česme. Ali dobro, ti si više rano znao šta želiš. Pa zato što sam voleo, brate. Ja sam voleo sve živo. Ja sam... Volim. Nekako ja sam to disao. Ja i dan danas to jedem i dišem. Ne znam da me razumiješ šta ti govorim. To je jedna priča. Malo je tužno sad, recimo, kad ti kažeš nekom gledaš film, a ja ga u stvari ne gledam. E, sad što ti pričam, ja gledam iza glumaca. Ili ima neka greška? Kako je rešio svetlo? Zašto je sad ta kamera baš tu, a nije tamo? Znaš, i to je ono što sam jako završao to prema mog sina. Da. Za Kaću ćemo da vidimo. I on je čuo sam dobar crtač stripova, da je on isto crtao. On, vidi, on je mogao da bude dobar. Ali on jednostavno, vidi, generacije se razlikuju. Prosto u današnje vreme odlučiti, baviti se stripom je po meni ozbiljna ludost. Ma što? Pa zato što... Ti ko glumci, tako oni isto. Ja mislim da je dobro da ohrabriš mlade ljude. Pa ja... Pa će svi ujebene političare, znaš ono... Ju, ne daj bori. Znaš, što ti govorim? Znaš, danas djeco kad pitaš šta ćeš budeš kad porastaš, mi smo te ne budemo gusari, glumci, ninđe, Bruce Lee-evi, ne znam ja šta, strip crtači, već ne znam ni ja nešto. Danas će svi oće političari i menadžeri. Znaš... Jo, kad čujem... Ej, ali aj molim te ovako uživim. To nije dete, evo te. Čekaj, šta ti sad meni... Pa ne znam, ja nisam nikad angažovao, planiram. Šta sad ti to meni objašnjaš, life coach? Molim vas, nek mi se neko javi nekom porukom. To su ljudi koji znaju kako se živi, daš. A je? Da. Znači, on treba meni da objasni kako se živi. A zato što ti nisi dovoljno hedonista, on jeste. A on jeste zašto ima keša. Da, dobro. Mislim, to su ta nova zanimanja. Meni to nije jasno, znaš, okej, ali... Znaš, dobro je da recimo ljudi poput tebe, koji su u toj materiji, koji je crtaj strip, bez obzira na teškoće, pazi, svaki posao ima svoje, naravno, da. Ja bi onda isto trebao da kažem, nemojte nikad u medije, jer sam ja promenio... Da, ti pogotovo, da. Jedan je vlasnik, ali više medija. Da. Ako me kapiraš šta hoću da kažem. Ali sam promenio sve medije, zapravo. I sad menjam agregatna stanja, ja to tako kažem, znaš. Sad je podcast, okej, ovo zabrane, okej, ja ću, vratit ću se neku drugu formu. Ali Burazir, vi taj podcast i meni je to top forma. Pa jeste. Ja sebe uhvatim, znaš... Ti radio koji gledaš. Vidi, ja dok crtam, ja retko kad pustim muziku. Zašto? Jer sam ja sebe uhvatio da ja onda više slušam muziku nego što zapravo crtam. Da. Ne podnosim da sam sam dok radim. E sad, pazi, to ne može da izbaviš svaki put. Pogotovo kad imaš studiju kakav imam ja, to je van kuće, znaš, a šta ja radim, onda ili pustim tebe, ili Joe Rogana, ili, ne znam, nebitno je, slušam, ja moram da čujem govor,
da bi ja funkcionisao. I onda, recimo, petkom veče obožavam, kad moji legnu, sipam čašu vina i, brate, podcast gledam. Koji god, nini bitno, ja baš volim to. Da, da, da. Znači, to mi je zanimljiva mi forma, sede dva drugari pričaju. Da. Nema ono da ja moram budem u kravati. Ne, ljudi potpuno znaš, pogrešno mislim, prvo doživljavaju podcast. Znaš, mislim, još sam ja i ozbiljio podcast zapravo kao, naš, kao... Da, da. Moj podcast je potpuno zamišljen drugačije, ali ću... Nadam se neko dogledno vreme, želim da ubacim i Sandru, treba mi neko, kako da kažem, kao sidekick, kako to rade preko, da bi mogli da napravimo malo da to bude dinamičnije i drugačije od onoga, jer, znaš, onda se podcast doživljava kao neka edukativna emisija koja ide na YouTube-u, jebi ga. I sad kao, pusti gosta priča, ja ne treba kažem ništa, znaš, i... A ljudi treba sad ovo nije intervju. Ne, nije, ja te nisam zvala da ti ja pita. Da, da. Znaš, kada ste vi počeli da srcete? Znaš, mene zanima, volio bi da ljudi čuju tvoju priču i treba da kažeš i hoću da ispričaš i kako si upoznao McFarlana, kako je oduševljen, ja znam sve te priče. Ja želim da to ljudi čuju, da postoje u životu šanse da mlad čovek, ako je talentovan, ako vežba, ako dovoljno voli to što radi. Ej, mora da se radi, čoveče, shvataš? Dobro, mislim, ali mora to, i da se voli, brate, to. Vidi, vidi, konkretno ja ne mogu da pričam o tvom poslu. Da. Mada znam kakav, znam koji ćeš mi odgovor dati, ali hoću da kažem, ovaj moj posao, jednostavno, ne postoje te pare koje mogu da plate to, da te nataraju da isti radiš. Da. Nema šanse. Ti to mora da voliš da bi radio. Moraš. Prvo voleti, a onda pare. Pa da. A sad ti, a današnji klice je tu priča potpuno drugačije. Pa da, oni prvo će pare, pa onda pare. Daj prvo pare, pa će da onda posto da volim. Pa ne, pa kako? Ne, mislim, vidim, da. Ne može tako nešto. Je ono što ja sam mu malom pogledam, znaš, nemoj da juriš pare, nikad neće doći. Da. Nemoj, radi ono, čuti i budi zadovoljan, znaš, tu si kod mene se, još te hranim. Yes. I treba si ponosan na to, razumeš? Da. Čuti, radi, doći tvoje 5 minuta. I nije istina da čovjek dobije 1 ili 2 prilike. Da. Tako je na... Pa sam stvaraš prilike, jedan, znaš. Tako je. I vi ih uništavaš u mom slučaju. Apsolutno. Pa šta mi da nisam zasor 1000 puta, pa daj, nemoj da... Član, ja ne mislim da sam zasor. Jednostavno, takav sam tip, mislim, ne znam, voljam da mi niko zajebava. Pa, dobro, daš, ja sam imao te neke priče, ono, što se tiče Konana baš, znači ja nisam teo da predstavljam neke stvari. Ja sam odbio, oni su meni ponudili da radim Konana, ja sam odbio da crtam čovjek od 2,5 metra, odbio sam da crtam ono što je već do tada crtano, ja sam insistirao da to bude realan čovjek. To se u početku mnogima nije dopalo. Ali, kad je izašla prva seska, odmah posle prve sveske su me svrstali u top 5 najboljih koji su ikada radili Konana. Pazi, top 5, čoveče, a pričamo o John Buscema, da je nabrajan sad sve te famous tipove, razumeš, koji su radili potpuno drugačiju stvar od mene. Znači, oni su, pazi, John Buscema, mi je razumemo, John Buscema je tata za to, znaš. Ja to ne znam da radim i neću se petljam u te stvari. Ja radim ovako, ako vam odgovara, odgovara. Da, da. Ja i dan danas matori, pazi, prošle 10 godina od toga. Primam tantijeme od toga, royalty se, i dan danas ove privatne komisije, komisioner, ko radim, uglavnom su ili Conan, ili Red Sonja, ili Red Skull. To sad kad sam sabrao 2 i 2 ovih dana, ja tačno vidim da 80% toga što ja radim je Conan. I dan danas, posle 12, znači sam ipak tu negde bio pogodio žicu šta je trebalo u tom momentu publici. Da, da, i svima je bilo dosta onih gromada sa nepostojećim mišićima. Ja sam samo srce jednog čoveka koji je bio onako malo jači, da. Ali ono, znaš, malo i buci, pa čisto se ne bi u kanalu, znaš, i ta fora je bila. A dobro, vidiš da se opet vraća, sad opet se vraća prebildovanost, opet se vraća mišićina masa, izmišljaju se nove superheroji, malo ih je, sad moramo da imamo, da bi bili politički korektni, obojenog superheroja, ženu superheroja, dete superheroja, ne znam i ja sad... Travestita, brate, što... Travestita, superheroja. Mora da sve grupacije... Ali dobro, vidi, ja to kapiram, ne znam kog razloga. Brate, ja ne kapiram. Pa, znaš zašto? Zato što to se zbogalo ove. Supergirl znam da je postojala i u moje vreme. Pa i Batwoman, ne znam, Batwoman, ne znam. Batwoman, Catwoman, ti si mislio kad si rekao Catclaw, misliš na Catwoman? Mislio sam na Catwoman, da. Ali nije bila Batwoman. Jeste, brate. Bat. Jeste, ona je zapravo nastala kao lik koji se pojavio u tom nekom kao protivnik Batman, u tom momentu čini mi se i onda je nekom palo na pamet da je dana privodnje. Recimo, ja ne znam, tada je bilo jako teško doći, ti sam znaš da nisi mogao doći do Marvelovih izdanja, niti DC-evih. Pa, nije do čega, brate. Čiji sam veći fan, iskreno, ali ja, da, iskreno, nisam mogao da dođem do tih primjeraka
prvo stripa u boji uopšte. Jedino je Asterix i Obelix i Talič i Tom bio tad u boji i može još neko, ja sam zaboravio. Pa zašto, zato što su naše stripoteke imali dobar deal sa Francuzima i Belgijancima i to je zato tako. Sve je bilo crno-belo. Da. I ja sam jedan put samo došao do Srebrnog letača. Koji je radio John Buscema. Eto. Ja tako, znam. I ja sam se zaljubio u taj strip. Znam na koju knjigu i misliš da će. Eto. Ja sam se zaljubio u Srebrnog letača, jer je to, eto, igrom slučaja, bio prvi strip zapravo koji sam ja dobio. Baš kako sam ti rekao malo čas, vidi, taj John Buscema je bio tata. Njegov zovu Big John. Drugo, njegov Srebrni letač se poredi sa ovim drugim kopijama, ona sranje. Vidi, John Buscema je bio čovek koji jako kasno ušao u posao. On je preogobio bokser je. I on je u 40. godini nacrtao prvi strip. Stvarno? Da. Do tada je ono, pijan boksovao po Brooklynu i Bronxu, tuku se za sitne pare petkom uveče, ili mislim da je subotom uveče, znaš da subotom uveče? Da. Subotom uveče se ono, u ono zapušeno, opa, evo istine, u zapušenoj, kako se zove, prostoriji, ispijao viski pre i posle ovaj, kako se zove, sve ne viski, nego bourbon. Da. To je šmekerski. Ovaj, i onda ga je neko kao, evo te čuči, pa mislim, ti ubiješ kako radiš, daj ovdje, oni čuči, oni za, ne znam, 10 godina napraviš... Kao džabe te lupaju u glavu, brate. Da, ti da crtaš malo da, i sad pazi, oni za 10 godina napravi ono što su drugi gradili 40. Pa, dobro, kad znaš. Znaš, oni po meni izmislio potpuno novi pristup crtanju stripa generalno. Jer pazi, to što je on radio, ne znam, znaš, to jedino može da bude u njemu zraveno, kako sam ti ono malo čas rekao, jeste Hrvat Esad Ribić. To su stvari koje on radi isključivo za Marvel. Aha, za Marvel radi, ja. I to su, isto pazi, on je u takvoj pozivu može da bira šta će da radi, razumeš? Znači, u njemu ako se ne radi, koga poznaje lično, jedan divan. Zoograf. Šta Zoograf, brate? Znaš njega? Kako ne, ali Zoograf radi druge stvari. On je radio jedan od kavera za Zagora ovoga Nasilja u Darkwoodu. Znam. Pored Boba bio je i on, Zoograf, ja kao Graforix, to je kolega. Zoograf je momak iz Pančeva, ako se ja ne varam. Jest. Mislim da su se upoznali jedne godine... Specifičan crtež ima. Da. To je alternativa, da mislim, da. Alternativa. Ne znam kako oni to zovu, nije to alternativa. Ako sam ja mainstream, onda ovo jesam alternativa. Pa, na neki način da. Uglavnom, ono što ja znam o njemu, a to je da je on sve te neke silne nagrade Burazeru prikupio po kuda po svetu, znači ti možeš da voliš i da ne voliš to, ali možeš da poštoviš šta je čovjek napravio u tom svetu, da. Pa kapa dole. Pa dobro, da, znači, ali današnje vreme je naš, moraš nešto da mrziš, kao što je glupo, mislim, ja. Jednostavno, to je meni nesvatljivo i kažem ti, nije bilo tada da se nađe... Kako može mrziti nekog? Da. Kako to može? Vrlo lako. Što ne hođeš bi nekada da moje postove da pročitaš? Vidi, ja pročitam samo tvoj post, ali komentari mi ne zanimaju uopšte. Da. Znaš, šteta što tako ljudi razmišljaju. Ja kažem, evo, moram da se pohvalim, rasprada to mi je, sutra uveče mi je stand-up ovaj, u Lisabon baru, u Slopu Komak dvorane. Dobro. Rasprada ti još pre 5 dana. I ovaj, eto, viže da su te ženi ljudi. Pa, valjda. Pa nije valjda. I hvala im puno na tome. Imam i novi datum, 6. maj je ovaj, isti stand-up na istom mestu, u isto vreme, u 9 uveče. I ja objavim da je rasprodato i objavim nov datum. Dobro. I čovjek mi napiše, ma bre, Slavim Đurđev, da nijem bre preča posla, bre. Znaš, kao da sam njemu lično napisao. Ali dobro, znaš, vidi, da ti kažem. Simpatično je, pazi, simpatično je, možda je teo da napravi i šalu. Znaš šta, materi? Ali mislim, potpuno nekad ljudi doživljavaju kao da se njima lično obraćam nekada, znaš. Ima tu jedna dobra fora kad stariji ljudi stavljaju posao. Oni jednostavno kapiraju da, sam ne znala, taj gospodin generalno stariji čovek. Pa ne vre, mislim da se više zajebavao. Oni misle da je to neka privatna linija gde se oni dopisuju samo sa mnom ili sa tobom. Pa da, znaš ti, kad sam se slikao, s kim sam, ko je bio ovde, Sandra? S kim sam se fotografisao? S Ljubom Bandovićem. Ljubo Bandović i ja i... A, vidio sam, da. Ja, znaš kao fora. I ljudi kao, zašto mi pokazuješ kao srednji prst, kao kome? Oni misle da ja... Toj osobi određenoj, među milionima ljudi, ja pokazujem srednji prst. A fora, znači, najgluplja, možda je glupa, nije bitno. Nije, pa moj veliki prijatelj iz Zagreba, Dalibor Talajić i ja, imao, ne samo on i ja. Da. Recimo, ako se 10 godina, oni odu za Ameriku na Comic-Con, a ja ne, ja negde drugde, oni obavezno ovako pokazuju. Pa, to, brad. A
2020. godine, kad smo poslednji put u policiji bili u New Yorku, posle došao oporak za korona. Možda je fuck the system. Znaš, fuck the... Mi Kite Burazira pokazuje i on napiše pozdravljivo Cvetković i Maček. Sad, mi to ni znaju ko je Cvetković, ni ko je Maček. A su googlali posle. Znaš, ali je to bilo, pa šta sad to, pa kakav je to način, stariji ljudi. Da, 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 da. Vidi, da ti kažem iskreno, matori, ja sam mator, da bi se ja bazirao na komentare. Ne, ali čudo mi je kako ljudi to shvataju, znaš, kao lično. Nije to tebi upućeno. Da, ali ono što je meni jedino bitno u životu, mogu da mi filtrirati, ovo ne radi. Može, može. Ovo ne radi. Bitno mi je moja familija u rezervu. A to, ako sam ja ovde meta, kontaš da mi neko kenja, da mi neko sere, da mi neko objašnja šta ja treba da radim, slobodno, a dok ja hranim ona moje dva male indijanca kući, vidi, ja sam prezadovoljen. Sve drugo me ne zanima. A dobro, isto vam stav. Znaš, sedim, radim ono što volim. Ja ne znam, mislim, vidim, svako može kaže za svoj posao da je to najbolji posao na svetu koji ima. Ne, ja zaista imam najbolji posao. Redko ko kaže, uglavnom ljudi ne vole. Svi mi koji radimo ovo, znaju o čemu ja pričam. Da, da. Pazi, čovječe, ajde, uđeš ti u neke godine kada ti to radiš automatski. Da. Znači, imaš određenu kilometražu iza sebe, nema potrebe puno da filozofiraš, sedneš i radiš. Ima momenta, brate, kad to ne ide. Na. Znaš, kome pričaš? Možda dve crte ne budu povučene, duša toga je jako malo. Ali, ali što neko i plati za to? Pa šta hoćeš više, ti normalan? Da. U čemu mi razgovaramo? Da, da, da. Pa čoče, ljudi, bre... To je ono dečački san, bre, kako da kažem, dečački, devojački. Upravo sad se vraćamo na onog Mirka iz prve osnovne, koji je rekao da će bude sripsat, već to je to. Pa to jeste poenta. Da napravimo više dece, da, kako, mislim, da napravimo više dece, uzao sam pogrešan izraz, da stvorimo to, taj hype u društvu, gde ljudi koji se bave poslom, kao što je tvoj, kao što su glumci, ne, dođu glumci kao, jao, bešte od umetnosti, jao, kao naš nema. Znamo, to sam ja rekao malo prečno. Dođe crtačka, evo ti dođeš, kao, jao, ba, nemoj samo to, težak je to hlepa, jebote, šta će da je u Lidlu? Ne, ne. Znači, crtajte, glumite, budite ninđe, budite princeze, to je normalno da ljudi žele. Svako ko mene poznaje... Ja bih volao da budu dizajneri, da vratimo estetiku, da vratimo lepotu negde, jer nestalo sve ružno je. Znaš ti koliko ja imam tih... Meni često ono prijatelj bliži, šta ja znam, rođaci, ono, danas je sestra iz Makedonije zvala, pošto meni je Makedonka, Ćale, Lala iz Banata, ko što ti ne ješ na taj Viber i na... Čoče, bre, ja dnevno dobijam 200 poruka, bre, sa istim pitanjem. Kako da radim za Marvel? Da, da. Ne znam ja sad tu više niko zove, niti obraćam. Ne mogu da, mislim, prosto ne mogu da, znaš. Ali, kogod da me poznaje, svako će ti reći da je, kogod je bio kod Mirka, bio je dočekan kako treba bio je dočekan i bio je, rečeno mu je unapred, krajnje istinito, šta može da očekuje, a šta ne može. Znaš, naravno da sad ti, ako dođe ti neki dečak koji pojma nema se srce, bolje mu je reći to odmah, da batali, da ne troši ni svoje živice, ni očeve, ni majčine, nego da radi nešto drugo, što nije lako reći, veruj mi, uopšte nije jednostavno, jer meni je to Bane prokleti rekao. Da vidiš, a možda i zadoveš u njemu upravo inat, ko će, neće mi reći. Znaš, ali zaista, znaš, malo sam iskreno, više oni koji ipak znaju šta rade, i koji dolaze sa ipak nekim predznanjem, i onda vide, znaš, kako to izgleda, kako to zaista radi, ima tu i pozrenjeni od dosta klinaca koji dolaze. Znam, znam. Volim ja to. Ili ja iz nekog razloga, ne iz nekog, tačno znam iz kog razloga, se ja osjećam dužnim, ili matori, da ti veruješ, vidi ovo, ja živim u Zrenjaninu sam, Novi Sad Zrenjanin su ti 50 km, sa dobrim autom ti pređeš tu za 20 minuta. U ono vreme kad sam ja, kad nisam imao ni bicikli, ni sve to, ja sam, znači idem popodne u školu, ja u 7 ustanem, u 8 sam već na stopu, pazi, tamo gde sam ja živeo i izlaz iz Zrenjanina ka Novom Sadu nije blizu ni malo. Znači, ja sam, i on sam odlazio ili kod Baneta Kersa, ili kod mog drugara Marinka Lebovića, koji su me učili crtanju. Dok onda nismo našli stan kod mojih u Novom Sadu, na Tripovićevom trgu, pa sam tamo živeo par meseci, pa onda opet, pa sve tako, razumeš. Da. Kad sam rekao malo što sam živeo 7 godina, sam živeo neprekidno tamo 7 godina, a se 7 godina to dešavalo. Da. Odem, pa budem celo leto tamo, razumeš me. Znači, ja sam to toliko voleo. Pa dobro, ko ne bi. Znaš, shvataš, i vratim se u školu. I da me znam da sam mogao do Baneta Keraca u to vreme, ne bih izbio. Pazi, stignem na vreme da se vratim i popodne u školu. Mislim, neće se... A vukovi vrebaju spu, divljina, haos, znam, ne pričam ni ništa. Maga. Đak, pešak.
Zadnja kuća Srbija ima ona emisija, da, da. Znaš, a pazi, Zadnja kuća Srbije. Da, da, ne, lepo je to, ozbiljno. Mene zabrinjava kad čujem kod mladih ljudi, znaš, kao da žele da budu političari, da žele da budu te stvari, a ove stvari, pazi, jesu one, one su najlepše na svetu, umeju da budu teški. Ali, ali, ako to voliš... Znaš i sam, ono šta ti pričam, znaš kad imaš neki deadline... Da, ja cijel život trajim na deadline-ove. Svi mi. I znaš kada počinjem? Dva dana pred deadline. Pa naravno, pa kada je? Ranije? Ma ne. Znaš, imaš ti, pazi, imaš ti neki savjetni crtača, ovaj... Ja nisam. Vidi, imena neću pomenuti iz razloga da se neko ne bi naljutio ili uvredio. Pa dobro. Ali, ovaj, imaš ti savjetni crtača koji to stvarno rade i doživljavaju kao, kako sad, kako bi to rekao? Moranje. Da, da, da. Ja ne mogu tako. Znaš, vidi, ja sam sebe utrenirao da mogu i tako. Pa dobro, ali... Znaš, kad vidim da zagusti, brate mili, brada se pušta, Draža Mihalovi se postoje, ono, smrdi se tri dana, ne ide se ni u WC, ne ide se ništa, brate, sad iš radiš. Ima tu neke rekorde koje se tu postoji. Moraš ići u WC, ne možeš tako. Ma ko kaže da moraš? Jesi mi kod tebe zbog i sad ti prvi možem trepati. Pa šta hoćeš? A čim si ušao kao gdje WC? Gde si šora mu razred? Znaš, hoće kažem, ima nas radih, ali kad bih trebao da izvučem sa jedan zaključak, ja nisam uzošao čovjek u ovom poslu. To ti kažem najiskrenije iz peta. Tu jednostavno ne postoji čovjek koji je loš ili zlonameran. To su nasmejeni ljudi, obrazovani, pametni ljudi. Gde god sam otišao. Ne pričam sad samo u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni, Makedoniji, Sloveniji, nije bitno. Generalno, globalno, svi se smeškuju, svi delimo iste razmišljenja. Znaš, to je... Ne znam, ja volim umetnike, ali ne volim i poplavu nekih umetnika koji su se sad pojavili. E, nisam ja, brate, umetnik, nemoj da me... Kako nisi, pa ti zvanično stoji deveta umetnost. Molim lepo. Po RTS-u ili kako? Ne bre, ovo je po Wikipediji. Ne, slušaj me. Kako nije umetnost? E da, neki su teoretičari govorili da je strip više narativno nego književno delo. Znaš, i sad to može da se diskutuje. Ja kad kažem umetnik, znaš kako je jednom to rekao moj veliki prijatelj Aleksa Gajić? Tvoj zemunac. Bila neka priča baš oko toga, kao umetnik levo-desno. Kože, Aleksu, jebute, brate, pa ide, skini se, go, pusti, Jenny Joplin, zapali joint i pevaj. To ti je umetnik. Ako si umetnik, ti ćeš teško da hraniš porodicu u rezervu. Jako teško. Veri mi šta ti je govorio. I umetnici znaju da unovče, neki znaju, neki ne znaju. Jako retko. Pa... Jako retko u razviru, vidi, ja ne pričam sad tu o muzici, o filmu, ja pričam o moje branši. Onaj ko glumi umetnika. Tamo sam teo da kažem Marina Abramović, recimo kako je ona unovčila. Keš samo kaplje, a ti to nazoveš konceptualna umetnost. Znači, sve zavisi kako ko posmatra stvari u životu. Ne znam, ja... Umetnost je oku posmatrača naš. I od toga što je tog dana popio, jer ga zavisi, znaš, tako da, znaš, ne znam, ja sebe ne spravo, mislim, sigurno da jesam umetnik, naravno, ali ja sebe ne doživljam nikako. Pa dobro, nijedan umetnik sebe nije doživljava nešto kao umetnik. Znaš, kao sad, ja sam tu neki umetnik. Osim Adolfa Hitlera je. Da, da, on je bio najveći umetnik svih pičku njegove mate. Da mu je neko priznao, možda ne bi ni došlo do onog sranja. Da mu je neko rekao, dobro umetnik. Znam u razvoru i onaj što ga imao i nišan. Dobra ti slika. Pa pazi, zamisli šta bi bilo da je onaj engleski vojnik što ga imao i nišan. Pa ne, a zamisli samo da mu je neko rekao, pošto je, njegove slike nisu bile toliko loše kao što ljudi pričaju, a bio moler, znaš kako, nikad nisu ni videli. Ja sam vidio. Ja sam vidio. Nisu to bile toliko loše slike, ali mogo neko da mu kaže, dobre su ti slike, idi u pizdu, materinu. Evo, da ti udamo prvo. Ajde, uđi ovde u redu. I ne bi bilo rata, ne bi bilo nacionalno-socialističke partije, Nemačke i tako dalje. Ko zna kako bi istorija tekla? Ne. Nego uvek se pojavi neka grupa koja te koči u nečemu što si ti naumio ili nešto što voliš. Jes, e, ali baš sa tu i razlike, onda, znaš, teško ga ispustili. To je ono što ti malo, vidi, ja sam toliko želeo, imao sam toliko tih razočaranja kada sam počinjao. Nikad mi nije bilo jasno zašto neko ko dva puta lošije radi od mene. Ima posao, ja ga nemam. Znaš, i to, ja sam to guro. Ja se to pitam i dan danas, imam skoro 50. Moj drugar Milan Jovanović, opet tvoj zemunac, on je čovek upalio sve svoje što do tad radio. Šta kaže ovaj? Tvoj telefon. Daj, rekao sam da me ne cimaju. Šalim se. Znači, on je od besa, od ludila, upalio sve svoje crteže. Mora, idi bro, pizdu materno više, pa ško se, šta, ko se, me zajebavate više, šta?
kako je to upale, ja bi postao odmah prvi. Pa da. Ja sam imao sličnu situaciju. Pa dobro, nije kad ti hoćeš. Ja sam pobacao sve u pizdu materijalno, razumeš? Nego kad je vreme. Znaš, ja sam imao tu veliku podršku porodice, ono su žene tada, Luka je bio mali, znaš, i njenog ćaleta, mog velikog tasta, Čika Luto, koji mi je rekao, čekaj čoveče, bre, šta, ideš da krećeš, da molerižeš? Sedi, bre, crtaj, bre, ja viš da to ide, jebote, čekaj, dođe tvoji 5 minuta. I došlo je kad sam se najmanje nadao. Znaš, kad sam već ono, malte ne digao ruke, ali... Neću da priča, uglavnom, zaista jeste, kod svih, i kod mene, i kod mnogih, onda kad sam se najmanje nadao je došlo nešto. Tako to ide. Kad digneš ruke, kao, ne bukvalno... Ali kao, već, no, nema ništa od toga, kao i ćao, znaš. Da. A sad, a pazi, ova priča što se tiče Marvela i to kako se ima tamo, u principu... Da. Bilo bi lepo da je spričao s onom kako si upoznao ovoga McFarlana, pošto ja znam. On je upoznao mene. Da, došao kod tebe. Da, on je došao kod mene. Pa, fora je tome što ja njega nisam prepoznao. Ja sam, znaš kako, ti kad se krećeš po tim festivalima, tu tebi dolazi, sad ako si lupam, u ovom slučaju u Njujorku, ti od tih tamo 500 ljudi, bar petoricu ćeš zapamtiti. Pa će doći sledeće godine, nešto. Ja sam kontao da on je jedan od tih tipova. A pošto je tako kako ja sam mu bezobrazno rekao da nije u redu da sad došao, a pazi, linija ti je 100 metara. I sad on ti doći prvi tu, ja kažem, gospodine, pa nije u redu, ajde, back in line, beži nazad, razumeš šta sad. I ono jebe živu silu, vidim ga. I onda ja skužim, iza njegovog desnog ramena vidim neka cura, gospođa sređena, iPad, kucka, nešto, ja skužim da to neka priča iz industrije, da je napravo to, znaš. I ne znam kako je to meni, on sam... Mostiš da se držaš? Ne, on je meni samo rekao, a ja sam sve se potpisivao, ne potpisivao mi, kažem potpisivao, nego crtao neki crtež nekom čoveku i on je rekao samo kao, možete kao da mi napišete vaš e-mail ovde nazad, znaš. Ja kontam neko, mislim, što... I u tom momentu meni ono, izleti ono, srpska varijanta, ti si jebeni Todd McFarlane, tako sam mu doslovno rekao. On se kiselo nasmešio, i kaže, da, neko će vas kontaktirati iz moje kancelarije. A moj veliki prijatelj Talaja otišao da piše. I vratio se, i kaže, moguće da ovaj došao kod tebe kad sam ja bio da pišem, pa mamu mu jebe. Da, lažaš. Ne, u fazonu, nemoguće, bre, kako nije došao kod mene, ja bi sad sam, a on pored mene sedi, razumeš? 2 stola dalje, to je 1,5 metara, da, razumeš? I međutim, da, eto, to je tako bilo i onda on se meni nije javljao, ja iskreno nisam neki tip koji sad tu nešto koji, što mi se ne javljaš, boli me kurac, ne varaš. Međutim, sam stvarno poštovani čovjek koji je zaista zatreban poslom. Mi smo momentalno na stand-by, zašto da ne... Misliš šta on, brate? Pa ne može da, ne može da koja postigne. Koja to mašinerija je? Ne može da postigne. Da. I on se meni stvarno javio i tako stvar, da bi ti radio to i to, i ja kažem, jok ti bi, brate, mislim, znaš. Tako da to, a zapravo prva velika stvar je bila sa Marvelom. Ja sam opet nateran bio da odem u Hrvatsku od strane organizatora Dario Antunovića, inače isto mog prijatelja. Tako ne vrlo ima fotografije, da znate. E, da, ti gledaš tamo, ja gledam ovo, da. Ja sam otišao tamo i sećam se, pazi, to je bio, nije to bio javni konkurs, ali se znalo za to. I tu su pristigli radovi ono iz kompletne regije i iz okolnih bližih nam država. Tipa Mađarska, ne znam, Austrija, tu znam, nemam pojma, razumeš. Italija preko i šta ja znam. Bilo je tu oko 500 pristupnih radova. I on je izabrao 10 za uži krug, s tim što sam ja već 2 dana ranije dobio info da sam ja taj. A opet to mora zahvalim Dariju koji je... Pa ti sad, do koje ludosti sam ja išao, koliko ja pojma nisam imao, mene to ni danas ne zanima. Ko je tu, ko je tu šta radi, ne zanima. On je, kada je čitao raspored za večeru u hotelu Dalmacija, rekao ovako, aha, ovo ide tamo, ide tamo. E sad Ribić, Čolak i CB sada zisim stolom. Ja kažem, ko je CB? Kažem, evo te Čolak, pa ti nisi normalan, evo te, pa to ti je ovaj lovac na glave, bre, iz mene, talent scout. Da. Ja nemam pojme. Pazi, ja sam tad radio za Francuze, zove su ovo izdavačku kuću koju se sad radim, uz Marvel i ove druge, to nije zanimalo, mi je bilo dobro, što bi ja to radio? Ja nisam ponovno crteže, ništa, ja sam ponovno laptop. I na njemu je bio jedan crtež, i to je sad priča koja je već, nisam je ja svrstao u legendu, ali gde god se ode i priča o festivalima, i kad se pričate čuvene pijene priče sa festivala, uvek se priča ta priča. Jer znaš kako su se naši ljudi ponašali? Mislim, ne naši, svi ti ljudi koji su bili tamo. Da.
taj debel iz Marvela dođe i sad niko ne sve da mu priđe. Znaš, onko kad imaš 15 godina pa svi muž devojčicu, ali ne, svi sedimo, pričamo, ši, niko ne prilazi, razumeš. Međutim, ali ja imam jednu politiku, nikad ne pričam u poslu dok se ne popije koje piće. Nikad. Znači, kad se popije piće, kad se večera, kad se ljude opuste, ako vidiš da je moment, on se o tome razgovara. I to obično uradi Pluton. Pa sam tako uradio i tada. Zapadnjački sistem ili ono šta? Po dobro, ja sam zapadu tako radi. Nisam ja to sad nešto smišljao, pa kao razmišljao tome danima, ne to, nego prosto bio je, koncert Hladnog piva je bio u Makarskoj, dakle, punk koncert, jel? I gde se on jako napio, kao svinje. I ja sam ga tad uhvatio. A bila je ekipa iz Novog Sada, koja je bila u Neveristu, sećam, ja sam ih video ono perifernim vidom, ja sam njega uhvatio, što je mnogo niži od mene, ja sam ga uhvatio, znaš onako, muški, i odveo ga za prvi prazan sto, izvadio laptop koji sam tu držao i pokazao mu crteže. I on je sad tu babro po tome i naleteo na jedan koji je stvarno posjećao na nešto što bi mogli da odgovara Marvelu. A kritičkom oka sve to vreme, znaš, vidim što, a ovi su bili u fazonu, šta radi ova budala, šta davi ovog, znaš, što se dešava? Međutim, on meni kaže, kad ti ješ kući? Ja kažem, rekao, u ponedeljak, ujutru, krećem u nedelju, u ponedeljak sam rekao, pošto mi više busam, znaš. Kažem, dobro, onda u utorak očekuj ugovor od Marvela. I ja sam to, automatski tog momenta, i zaboravio, jer, kako se zove, ko je bre tako dobio posao? Kako delo je lako. Ko šta je sad, kakav će, koja sad to priča, mislim. Međutim, utorak, ujutru ja otvorim... Sećao se. Piše, dobrodošli u Marvel porodicu. Sve ostalo je sad već istorija. E, tako sam ja, bez ikakvih probi, bez i odmah u vatru. Evo te, a reci mi, koliko može da bude to? Pazi, ja sam radio za razne korporacije. Ja nisam fan rada u korporacijama, nekako više volim da sam slobodan. Pa nisam. Ali opet neka imena mi mnogo znače. Ne mogu da kažem da ne bih volao da radim postere za Netflix, da ne bih volao da radim za Apple Movies, za Amazon Prime, za nije bitno. Te ogromne kompanije Pixar, nije bitno, kako bre to i naporno i opterećujuće. Jako. To je fabriketina, to je fabrik. Jesi, jako, brate. To nije ono sedneš i uživaš. Znaš šta, pošto, vidi, ja sam imao tu sreću da recimo prvih, recimo, 5 godina u Marvelu, isključivo dobijem ono što se meni crtalo. U kom smislu? Znači, oni su skužili da jednostavno, ja sam čovjek koji crta realne stvari. Realnije nego većina. Da. Znaš, i onda sam tako dobio da radim, recimo, tipa Punishera, Red Skala, znači, nikakve super moći, nikakva letenja, što ja kažem, spasavanje svetova. To kad vidim ono super, let pa sistem, dugme spasi svet, od toga mi se ide u WC, zaista. Znači, ja sam dobio takve epizode, Punisher, znači, moj Punisher jako to prošao. Tu sam, čini mi se, na Punisheru sam zapravo ja odskočio. Jer to je ono moje, bože moj, 90, svi preživi, tu sam morao konje pucanje, prostote glave, ispunuti zubi, slomljene vilice, to je Punisher, znaš. To sam ja zaista znao da radim. Eto, vidiš, Punisher. Znaš, onda je došlo do toga da je došlo do smene ekipe kompletno u Marvelu i svi ti urednici koji sam ja znao su otišli. A sa svakom novom garnituru urednika on dovlači svoje ljude. Pa sam tako ja onda počeo dobio nešto da ne volim da radim. Ali zarad porodice, zarad, ono, leba na što mi je vođen kao nastalu, jebi ga, čutiš i radiš. Pa dobro, i Marvel je kao, kažeš, aj sad. Pa dobro, mislim, znaš, glupo bi bilo sad da ja kažem kao nije ništa značio, znači naravno. Da, ali posle jednog vremena. Znaš, a sad pa... Prestane da znači. Da, sad kad imaš 46 godina, kad ja imam 46 godina, veruj mi da, znaš, čak, ja sam u kontaktu s njima konstantno, da ne kažem na dnevnoj bazi, ali jednostavno ja sebe više u toj priči neću da kažem nikad više, ali sam uzeo jedan malo duži odmor, aj tako da kažem. A kako si uspeo da sarađuješ sa suprničkim kućama, si u isto vreme radio sa DC-em? Da, uvek, i sa onom trećim, sa Dark Horse-om. Stvarno? Uvek, da. Pa nemaš ti problem dok ne kasniš. Znaš, ti nemaš problem, oni nemaju, znaš, nije to sa Zvezda Partizan, pa sad Mirko Đurovski pređe iz... Da, pa je dobro, ja mišljam srpskim podešavanjima sam... Znaš, nije tako, čoče, oni se, znaš, ja sam isto mislio ta priča, ali jer oni se znaju na tim konvencijama po svetu, jedu istu večeru, piju ista pića, razumeš me? Znači, to nije, dok ti ne kasniš, ti radiš šta hoćeš u životu. Ali ako zakasniš, gotovo, tu više nema... Znači, onda da otpišem... DC, čekaj, samo zbog... Upiši burazir, onako nekim... Zbog kašljenja, da se ne javljam tu nikada. Znači, ja stalno kasnim, da.
Znači, deblji markeri, onako po debljaj, da ne zaboraviš. Ništa. Vidjet ću za Marvel tu možda, ako im treba nešto da se počisti. Takva ti je priča to, znaš, to je postala industrija, pogotovo kad ti filmovi prate sve to, a opet ima za nas ime i dobro drugo, znaš, gomilo sam vidio poznatih tih glumaca, upuznao, sa nekim je večera, ja ne znam kad sam bio u Marvelu, u njihovim prostorijama, znaš, što sam ja radio, ne smiješ da znaš što je telefon, možda ga ostaviš. Uja, ma kurs ti, znaš. Ezvene. Ja drugi u razeru. Pošto naravno se rekao sam tech gadget i da to tech... Srbin je to, brate, pa nećeš ti mi da govoriš ti, znači ću ja ostavim telefon. Ja sam ostavio jedan, usam drugi. Kupio vamo. I sve sam, ja imaš na Facebooku, sve sam slikao, ne smije se slika, razmišljam. I tad je utrčao, došao se pozdravio sa ekipom Robert Downey Jr. Pa on, znaš, Iron Man, znaš. Znaš, pa sam vidio, s njim se nisam upao, sam ga vidio. Iskreno su mi se toliko smučili, kad god prebacim na Netflix ili HBO, novi junak. Novi superhero, novi superhero. Ne možda se prati više. Jebo. Osim ako nisi... Ovi osvetnici. Ma vidi. Pa to treba pobiti sve, brate. Ne, vidi. Ja navijam za negativce, brate. Protiv, da. Brate, više, ne mogu da ih podnesem. Ma ozbiljno ti kažem. To je sad, ako nisi u tome... jednostavno ne možda ispratiš. Ja više volim, kažem ti, evropski strip je meni bliski, volim to. Ja sam uvek nekako vagao i poznao sam po tome da ja sam uspešno miksao te dve stvari. Znaš, ne možeš ti sad meni da kažeš, kako ti kažem, ja sam istreniran i crtač, kao i svi mi koji ovo radimo, i naučeni da crtamo sve i svašta. Da. Pa tako i stolicu i mikrofone. Dok to u Americi nije bitno. Znaš, tamo je bitno da svaki čak i onaj koji pije pivo u kafani, on pije pivo ovako, brate. Svataš da ti pričam? Da. Ko pije pivo, tako je. Da. Često upadam u rasprave s Amerikancima, daj nastav mi čoče, hoću da mi nastaviš drogiranog čoveka, jer ti je znaš to? Ne zna. Znaš kako njegov drogiran čovjek izgleda? Da. Znaš, to nije to. Kako pije pivo. Znaš, ja sam čak doživio od urednika, kad sam radio Secret Warriors, u to vreme Jonathan Hickman je bio, što je danas, recimo, Robert Kirkman. Ja kad sam radio Secret Warriors, sveća se, bilo je ono, ne znam, u Detroitu, neka zgrada, ja to je nastavio kako su me naučili Francuzi, odnosno kako sam ja odrastao uz francuske stripove i italijanske, znači svaki prozor, svaka tačka, sve. I onda kad je kao, ujevote, a što je sad toliko prozor? To je mi njegov odgovor. Da. I on se shvatio. Ima background, nešto nije. Ja čekam, rekao, a ne treba prozor? Edo, ja je rekao. Super, znaš, i evo sad radim za Delcourt, za Soleil iz Francuske, i čovječe, uhvatim sebe kako ja užim da crtam tačke, štekere, čaše, znaš, samo da ne crtam više ovo, ili ono, ili znaš, nekaš, ne... Dosta više, da. Pa dosta više, brate. Aj tako da kažeš. Ja sam, najveći broj postara koje sam uradio su Marvelovi heroji i ova Harry Potteri i ove serije, kako se zove, Game of Thrones. Game of Thrones, da. Da, prilično mi se bila smučila, jer baš sam, 300 sam uradio. Više, ja sam upoznao ekipu. Onda Sandra sad radi te postare, ona radi to, tako da radi dobro, odlično ide i ja se ne bunim. Ja sam recimo upoznao u Parizu preko mog velikog prijatelja našeg, Stefana Kapičića. Znaš da vam poznam joj glas u Deadpoolu. Znam da. Onda je bio i, on su bila ekipa iz Harry Pottera, svi osim Harija. Su bili i onaj mali debeli, ja ne znam, ja njima i mene. Radcliffe se, ono, volim da ga gledam u njegovim ovim filmovima, bolestan je potpuno, valjda pokušava da se dokaže da je nešto drugo od Harry Pottera, pa su mu filmovi potpuno ludi. Teško, brate, kad te obeleže kao Harry-a, znaš, to je to, kad bi ti rekao... Imao je dobrih nekih uloga, stvarno je. Vidi, ali nikad neće biti zapođen po tome, nego će biti Harry Potter. Pa znam. Kao je, recimo, malo pre sam ti spomenuo, što tiče Sherlock Holmesa, pa svoj samo jedan Sherlock Holmes na svetu, to nije Robert Downey Jr. To je Jeremy Brett, i nema drugi. Sad taj Jeremy Brett mogu da glumi šta god hoće, on nikad neće biti... Žanrovski je. Žanrovski je to... Ali ovo je Guy Ritchie, režirao ko tada u to vreme, ne znam sada. Ne znam, nija, Granada je radila to. Ali ovo je Guy Ritchie, naš, mislim, očekivano je da njegov Sherlock Holmes bude malo kao superheroj. Jedino što je prišlo po meni Sherlocku iz onog doba je ovaj sa ovim prokletim Englezom, kako se zove, Cumberbatch. A, Benedict. Benedict, da. Odličan je. Vidi, ja kao... Ali kao Doctor Strange, znači hoću da umrem od smeha kada vidim.
Dobro, brate. Znaš, brate, ali, je, vi ga visi. Hoću kažem, on je, tačno se i videlo na kraju kraja, i čitao sam intervju gde je izjavio da je prvi i osnovni uzor bio Jeremy Brett. Da. I da je to jedini Sherlock Holmes on sebe ne smatra, ali ako je, dobro, da, to je, ako je morao da igra to, ne morao, ako je hteo već da igra, onda je hteo da to... Dobar mu je i Watson, i on je poznati britanski glumac, samo sam mu zaboravio sa trenutno ime. Nije samo britanski, jer ime njegovi po Hollywoodu dosta... Ali je, mislim, iz Britanije. Da, Britanac je. U pozorištu je tamo razbija čovek. Čak i ja ne znam kako sam zbio. Da. Sjetio bih se sada, ali je bih godine. Da, proizvodnja burazina. Pa da. Apen 4 se voziš uvek. Da, bukvalno tako. Da. A reci mi, dobro, znači, mnogi klinci, evo vidim da iskazuju to interesovanje, mnogo umetnika ima, mnogi bi želeli da postanu, mnogi to i zanima, ne znaju kako, znači, dobro, osim vežba, ne možeš samo da vežbaš ako ne znaš šta treba da vežbaš, znaš, imaš mnogo i tih lažnih školica, ja sam video šta rade, i... Ma, vidi, znaš, to je ono, vidi, ja sam čovjek koji završio građevinu, o čemu mi razgovaramo. A pa da. A što ti je moj odgovor? E pa ti onda, pa ti izvršio strip školu onda. Ti nemaš fakultet stripski. Nemam. Stripovski pa fakultet vidi, nemaš. Možda bi ga imao da ga uopšte ima. Užiski, ja razvojam svoj pogrešan čoveka. Pa ti u Srbiji moraš da imaš stripovski fakultet. Ja, znaš ti, Burazeru, da je tog fakulteta bilo, ja bi bio prvi taj koji bi ga pisao, ali to nema. Pa. Jer ovde ljudi ne kapiraju da toga mora se živi dobro. I ne kapiraju da ja mogu da zaposlim 10 ljudi koji će da zarađuju za svojih 10 porodica. A ja poznajem 50 ljudi koji to isto rade, koji to isto mogu da urade. A jel te pitao neko u Marvelu ili DC-u ili Black Horse-u ili McFarlane, te pitao, imaš faks, brate, za crtanje? Ma kakav faks, brate, pa boli, sedi, pa to bre, hoću da kažem. Znam, brate, sedi, bre, čuti, radi ono što znaš da radiš. Absolut. I gotovo. Nikoga zanima, si zubar ili nisi zubar. Pa to ti ono što sam ti pričao. Ako znaš, znači, da radiš posao, radi, razumeš. Ono što se uči sada, pošto se ja bavim grafičkim dizajnom, web dizajnom i tako dalje, sada ne bih pričali o meni, ali hoću da kažem, dolaze mi ljudi sa fakultetima ili završenim tim školama, dvogodišnjim, trogodišnjim, da li si sad, neću, dobro, ne kažem koje su, nije bitno, ne mislim ništa loše o njima, ali da bi bio uspešan u toj industriji, digitalnoj, odnosno u IT sektoru, odnosno u digitalnoj umetnosti, dobro, na neki način, ti moraš nonstop da se upgradeuješ i updateuješ. Znači, ne znači ti ništa ono što si učio pre 4 godine danas. Pa vidi, ništa. Ajde, znači, to nema veze, znači, jer sad radim u Figmi, na primer, za 2 godine vidjet ćemo u čemu ćemo raditi, na primer, web dizajn ili mobilne aplikacije ili tako dalje. Znači, ne radi se, da li će biti Adobe XD, ugasili se Adobe Firefox, znači, da li će biti ovo, neće biti ovo, znači, menjaju se stvari, evo te. Naravno, i ono što nikako ne smemo da dozvolimo mi kao generacija, a to je da se ne desi ono što desilo našim očevima, a kad su došli prvi Pentiumi. Jeste. 286, 386, ne znam naš... Šta ti je telefon kad se pojavio sa ekranom, pa ga gleda od njega, pa pritiska nešto, pa ne da šta pritiska. Znaš, i onda meni kaže, žena mi kaže, kao, pa jebe, šta se sad ti tu petljaš, čoče, neću da dozvolim, bre, to da nisam upućen, gotov je posao, bre. Nije više dovoljno, vidi, nažalost, više nije dovoljno znaš samo srcati. Pa nije, to više, kako ti kažem, to je... Imaš, bre, ljude koji crtaju, bre, da se padneš u nesu, nemaju posla, bre. Pa nemaju, mnogo je, ono, mnogo ljudi. To da vidi, da je to lako biti ono što radiš ti ili ja ili bilo ko. Znaš, svi bi bili to, jebi. Dobro, ali, znaš šta mislim, pošto se bavim ovim, ti se baviš tim. Tu smo, kao prepliču se te stvari razne. Kako ne, mnogo zajedno. I hoću kažem, bitno je samo da si ti u tom poslu. I tada kad bude nekom trebalo to, trebaće mu Mirko ili Darko, a ne bleda kopija nekog tamo, jer taj već postoji. To je ono što pokušavam da objasnim klinicima koji naš, dođe mi klinac, recimo mi pokaže mi crteže koji su ono, Jean Giraud. Da. Mebis. U redu je da ga, ti, znaš, pazi, ja sam... Ne, vidi, u redu je krasti. Ne, u redu je da vežbaš to. Vidi, ja kada mi dan danas, bre, pa šta ti je, čovječe, ja kad vidim od mojih najbližih kolega... Pa treba znati krasti. Recimo, Dražan Kovačević, isu Zemunac. Jebote, svi su iz Zemora, bre, u pizdu materiju. Jebi ga, brate, ima nas dosta. Jebote. Ja čuči, ja vidim kako radi draperiju, pa što da ne ukradem, što bi ja sad smišljio ono toplu vodu kad vidim kako on to radi. Jeste. To je u redu i legitim. Dobro, ali meni se stvarno sviđa moj bez kako radi i ja bi volio da, ja volim da radim takvu pozadinu kao on, volim da radim tako li. Naravno. Jako mi se sviđa taj stil. Hoću kažem, nikom ne treba novi John Buscema. Znam. Zato što je jedan bio već. Pa i ovo je,
i Hodorovski je isto sa... Mislim, znaš, ne treba, daj nešto, biti sličan nije problem, da. Ali biti kopija je totalno pogrešno. Jeste, treba to... budeš svoj, ali tako, i tako. Ta originalnost ima jedan catch, a to je što previše su originalni. Gle, ovi moji zovu, pa zovu. Brinu se za tebe, a... Čućete se u podcastu, ono, da. Nema veze, se čuju ovaj. Hoću da kažem da i ta originalnost, pošto poto je isto malo dovela do jedno, jedne male sluđenosti umetnosti. Uopšte, da li digital, to ja sad ne delim, meni je umetnost umetnost. Ma naravno. Da. Znači, volim da vidim lepo skulpturu, ali mi je i digitalna umetnost ovo, ali vidim da je mala, jedan zbun kao da je nastao. Kao, pa sigurno da jese. Pa. Jedno... ono što ovi vole da kažu reset, jedan, znaš, ti, nešto imaš, se događa, ne znam šta. Imaš ti ljude, pazi... jebo ih NFT. Molim. Znam, brate, ja se isto ne vidim. Boli me glava od toga NFT-a. Znači, to treba da imaš hiljade i hiljade... Ja sam imao slučaj, nedavno, ono, neko mi naručuje tu privatnu komisiju, ajde, mi kažemo commission, nikakva komisija, niko ne zaseda, to sam te da kažem. Nije komitet u biti. Ja kapiram, da. I sad taj meni neko rekao i kažemo meni kao kako ti to radiš, preko ništa bre, to sam olovku, nasam na jedan papir i ja pošto ja volim da mi to bude uredno, znaš šta uredno, onda sam sebe kopiram, stavim, da, znam, bo. I stuširam preko toga i to pošaljem, o, kaže on sreća, šta to znači, što sreća kao, pa kaže znaš što on, navedim ime crtača mog druga koji mu je poslao isto to, ali šta je taj moj drugar uradio, on je to isto nacrtao, ali onda je odno u štampariji oštampu bledu, plavu kopiju svog crteža. Ne drugog, nečijeg. Nego svog crteža, jebote Bog. I ovaj mu je to zamerio što sad to nije original. Što je bre nije original? Mislim, čemu se radi? Hoće ti kažem, imaš ljude koji jednostavno digitalnu umetnost, recimo, da, smatraju kao, a pa to može svako. Čekaj, sedi i probaj. Kako mi svako? Prvo, drugo. Ja tvrdim da je lakše raditi na papiru nego digitalno. Tvrdim. To... Zašto sad to kažem? Zašto se posle mnogo godina vratio papiru? Da, da. Ja nisam dugo na papiru. Čoveče, papir je živ, bre. Imaš otpor, imaš sve. Razumeš? Jeste, ovdje klizi i to sve. Znaš, ovdje klizi, sve nešto, znaš, gomila, upadeš u glupe probleme, ono, uveličiš, uliko brišiš tačkice koje ne postoje i ne vidi se kad se ovo razumeš. Meni je trebalo ono milenijum da prođe, da skapiram, to ne ide tako, znaš. Teže, meni je teže na papiru. Mislim, na papiru ti ne možeš dobiti neke, kako da kažem, stvari koje možeš dobiti digitalno. Pazi, da, možeš pomoći, pazi, stari majster su znali to. Pa, dobro, znam što. Imaš tu neke grunge. Treba mi 3 sekunde da napravim da nešto izgleda grunge, a ti napravim na papiru. Znaš, pa pazi, imaš tu dobro varijante, recimo što sam ja u svoju, ne znam od koga zaborio sam, ono kad recimo nemam pojma sad neki od tih što spasavaju svetove lete, letidu, jel? A iza je... Letidi. Da, a iza je kao nekad crni neki background, levo, desno, ali meni sad treba nešto da, znaš, neću da crtam oko belog, nego ću belim preko crnog, razumeš me? I on sam lepo na sve štuk, staviš sob u razviru. I sob pojede. I tamo ide si teo, ide nisi teo. Znaš kako se dobijaju lepe teksture? Mo, sjajno. Stvarno. Ima fora, bre, nije da... Znaš, ali je prosto sporije. Da. Ja sam tu prosto sabro 2 i 2. Ja sam... Mogu da tvrdim to, znači ja javno ovako, da sam ja prvi koji počeo da radi to u Srbiji. Ako ne i u regiji. Od profesionalnih crtača sigurno prvi u regiji. Da, da. Digitalno. Pazi, pre, sad biće, ne znam ni ja kad, 13-14 godina. Prvi mali Cintiq sam kupio, onaj 12-ku, i na osnovu samo reči čovjeka kako ga ne poznajem uopšte. Vidio sam na YouTube-u, sam vidio snimak, neki Italijan Marko se zvao, ja sam ga pitao, matori, to radi, i mislim, to može se radi na tome. Rekao sam mu ko sam, šta sam, i on kaže, meni je to promenilo život. Na osnovu te rečenice sam ja otišao ovde negde u Computer Land, da, naravno, da. I uzeo od mog druge Mikice, uzeo ovaj nov Cintiq. I stvarno, znaš, ti imaš tu gomilu prednost. Imam ja samo manje od tvoga. Kako miš manje? Pa tvoje veće. A, da. Možda si moram da priznamo, šta da? Da. Pazi, ja... Nije, stvarno, ti imaš koje imaš, 20 i... 27, sad, imao sam 24, ne, moje 20, čekaj, ne, imao sam, sad sam mi zaboravio ja kako to ide. Ne, imam taj neki novi, sam uzeo 27. Je li 21 ili... 21, tako nešto, 21. Ja mislim 20, da je moj 27 inča. To je veći, pa vidio sam ti na fotografiji. Znaš, ima sad i ovaj, ono neki touchscreen koji ja isključujem, jer to mi samo smeta, ono. Imam i ja, isto samo je manje. Nije mi dobar otpor, odnosno, hoće da detektuje. Ali ja imam i iPad Pro i onda na njemu mi je... E, vidiš, iPad Pro, ja ga imam,
iPad Pro je meni više puta spasao život doslovno. Odlično. Ja sam recimo godinama propuštao odmore iz razloga što nisam mogu da imam na iste, zbog jeli, rokova koje sam uvijek imao. Ja sam kupio iPad Pro i onda sam shvatio da ja mogu i u Turskoj, crtam stripove. Da, i to... Sednem lepo u razredu. Sad je baš olakšano, ne znam, jesi video za Procreate i kako. Procreate i Keva meni. Da, Keva je i imaš dobre četkice, imaš šta hoćeš. I jedan moj prijatelj, da kažem, iz sveta stripa, se čak bavi time i pravi svoje četkice. Da. Na onom Gumroadu i jednostavno... Ja imam gomilu svojih četkica. Ja nisam teo da se opuštam te priče. Ja mogu te opet kaži kakva ti treba. Treba mi su, ja volim su učetku, evo te. Pa napravit ću ti suvlja da bude, suvlja digitalna četka, znaš, ali šta, ja na iPadu recimo, ono gde mi je recimo Cintiq bolji jeste u samom tuširanju, dok crtanje, samo crtanje, skisiranje olovkom je na iPadu mama, pa ako mene pitaš. Pazi i zvuk, još ako kupiš onaj layer preko što ide, onaj kako zove, paper like se zove to. A, to, vidio sam. Jesi probao to? Nisam, pa šta? Matori, to ti je bukvalno kao papiru. Vero. Ima otpor, bre, razumeš? Kad nema deklizije olovka, nego ti vuče ono zapinje kače. Ja sam toliko navikao po tom glatkom da meni nije ono problem. Ja sam naručio, probao i meni je to okej. Mislim, uzem nekad onako čisto iz radoznalosti da vidim da li mi ide recimo na papiru, ali isto mi je. Samo što ja volim višelinijsko crtanje, znaš. Ja volim neuredno, grunge, imam neke svoje, kako da kažem, isto uzore i ljude kojima se ja divim i ja bi to volao da bude tako nešto, ali opet ubacim to svoje i ono, nemam pojma. Ne, to je večna rasprava kad se nađemo u tim konvencijama. Jedan ti zamera, to je digitalno, drugi kaže, ne bre, digitalno je bolje. Ovo kaže, nije. Ma ja se kladim, evo, da uradim sad digitalno i da ga oštampam na čemu, hoćeš na platnu, hoćeš na ne znam čemu, da nema šanse, mogu da provale da li je to rađeno digitalno, pa sam ga ja lepo kopirao negdje. Pa evo, meni danas pitaju oni kad vide ovaj finalni proizvod. A, vidio sam. Ne znaju, znaš, je to digitalno, pitaju je to digitalno, ili imate prodati originale? A kako je vezi imao, da li je, pa ti ga crtaš... Ne, hoću kažem da, ali vidi, moraš i da razumeš jednu stvar, ja sam, ja kad počnem da crtam, kada radim digitalno, ja nemam 33, ja znaš koga je layera imam? 2. Jedno je olovko, drugo je tuš. Svataš me? Nema sad, kuća je na trećem lejeru, prvi plan je na osmom lejeru, to ne postoji kod me. Pa ja zbog bujenja recimo nekad, ali ovo spojim u nekom momentu, imam grupe, mislim. Ma kakvi, ja ne znam da napravim te grupe. Ja nikad nisam želao da uđem dublje od toga, ne znam čega. Ne, ja nisam želao da uđem u tu priču. Da bi sebi kupio vreme, odnosno da bi to vreme... Do, možda bojiš ti i tako, pa briš. Da bi vreme usmerio na samo crtanje, ne na filozofiranje i izmišljanje. Znaš, znam ja da postoje četkice koje samo udaraš belim po crnjim i ono ostavlja kad Manhattan zgrade. Meni je to jasno. Ne, ja to recimo nisam nikad koristio. Ma ima, to radim. Znam da ima, ali to mi je idiotski, da radim to ne. Tu pazi, to... To možda radiš recimo ako ti treba kao, radiš nešto crtano, više dečije i blurovana je pozadina, pa sad ti nije bitno, a da se vidi da je zgrada, onda staviš takvu četku. A to kako veštačka kosa, znaš, ono kao, pa se vidi kako je palo dole. Koliko ti telefona imaš, jebo. Kako ti, mislim... Tako da tad to koristim, jedino, znaš, ono. Ako blurujem nešto baš pa mi sad nije način da se time opterećujem, nekad i umuljam i dam obris toga. Da, kapiram, znaš šta, ali ja sam vidio, bre čoveče, ono, vidiš da je pečat bukvalno, ono oboji nebo, recimo kompletno u crno, razumeš, i onda uzme pečat, ja da kažem, šatro pečat, odnosno četkicu, i samo udara, i ono sve bele, ono kao njujorske prozore, znaš ono kao... Da, znam. Manhattan se vidi. Mislim, te stvari ja zaista ne volim. Ali sam vidio, majstore, kako rade te backgrounde iz koje hoćeš perspektive, brate, ono je nevjerovatno. Ja sam recimo gledao, imao sam to zadovoljstvo da dva puta upoznam Mobiusa. Zašto kažem dva puta? Zašto se nije sjetio da sam se upoznao već prethodne godine s njim. U Angulemu, u Francuskoj. Stvarno. Da, to je najveći evropski festival i ja ono... Po meni i bolji nego njujorški, jer to je ipak Evropa... kultura, lep grad, mislim da ne dajem se oko toga, ali tamo sam upoznao dva puta i imao sam prilike, bio sam iza njega dok je zrčak, se vidim na snimku, i ja i moj Luka mali, tada 9 godina, on je prvi put tad video Cintiq,
To je bio onaj prvi neki, ne znam koji je bio, i seo je čovjek. Znaš, ti kad si majstor, majstor. Pa naravno. Tu više Excel i Excel vrti. Ma, može, ajde što hoćeš, da. Znaš, ne treba tebi sad tu neka filozofija. Yes. On samo, sad je zadobio, rekao, ima gap između, da kažem, vrha da. Olovke i stakla. Znaš, i to mu je prvo smetilo jedno prvih dva minuta, onda već u petom minutu je srce, kuda srce, da. Čitav život, znaš. Da, nema, da. Pa čovjek onake linije, ono, izlači, pa nje, to je takvo uživanje, ti vidiš znaš, kako je to. Ja sam strašno, recimo, volio kod njega što on nikad nije crtao ništa na pamet. Znaš, a pazi sad, u ovom svetu, ako nekom kažeš i prizir da radiš po modelu, ti onda što crtaš. Pa onda sam ja u prednosti, ja sve radim na pamet. Ako se tiče za te... Hoću ti kažem jednu stvar. Point pa je to, zašto bi se... Pa, mislim, sad... Ko to određuje? Vidi, sad kad bi ušao u tu priču, to bi sad obi trajalo čitavu noć. Na redi, nešto na redi, to mi pričati. Ali ako je jedan Mebius to radio, pa ima zašto je to radio. Čovekov mozak na kraju krajeva ima limit. Nikad neće biti dovoljno isto. Ako bi ja sad tebe crtao iz glave, vidim te da. I nacrtam te. Jel tako? Da. Ili te gledam i crtam. To neće nikad biti isto. Zašto? Zašto ja tačno imam šta da vidim i tačno znam kako ti idu nabori, kako draperija, kako kosa, zašto tako, zašto ne. Znaš, ja sam ovo samo fotografski zapamtio i nacrtao. Znači, kažem, da bi se dobila neka... Pazi, prišljati u pristupu realističnog stripa. Da, da. Znači, ti, da bi ne... Mislim, kako da nastavim kovanu kapiju od gvožđa iz 12. veka, recimo? Otkud znam kako su brezi, gledam, moram da vidim, bre. Pa dobro, da, to... Mislim, ja bi mogu da napisam neke krugove, pa kao neke one... Pa čekaj, ja kad radim isto bilo kakav dizajn, prvo pokupim reference, ono što će se naći tu, pa gledam, pa izvučavam... Sve sam to vremenom naučen, kao nišćega, kao da ima neka ideja gde bi trebalo da vodi. Ti kad pređeš određeni put, onda ti imaš tu slobodu i imaš to znanje u sebi da jednostavno stvari za koje su ti trebali sati, sad rešavaš u roku 5 minuta, razumeš? Recimo konji, znaš, mnogi li to izbjegavaju. Znaš, ja izvan ne volim sa tom konju, ali znam da ih nacrtam. Dok imaš onda obrnuto stvari, ljudi obožavaju da crtaju automobile. Ali samo to zna, ne da ništa drugo. Da, da, da. I oružje sam vidio. Da, ali biti strip crtač je upravo to. Mi smo ništa drugo nego lekari opšte prakse. Ako mi, znaš, ako kontra šta ti pričam. U sve se razumemo pomalo. Da. Znači, ja znam i dobro, ja znam i dobro geografiju. Sve to je supice i što više da, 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 da. Što bi rekao, kako se zove ovaj, moj voljeni Jeremy Brett, ovaj, za doktora Watsona, njegov jedini rek je strugana jabuka, ono, u vreloj vodi, znaš. Ovo, ali hoću kažem, biti strip crtač nije samo čitati stripove, nego mnogo filmova, mnogo muzike. Da. Ne pazi, ti u ovom svetu nemaš čoveka koji sluša cajke. Da. To ne postoji. Da. Razumeš me? To je, ne mora to biti rock and roll ili punk ili ne znam da, kako znaš. To je uvek neka, neki, kako da kažem, neka muzika koja se u nekim delovima, da kažem, miksuje sa rock'n'rollom na kraju kraja. Pa dobro, uopšte moraš da, kako da kažem, ta pop kultura. Tako je. Uopšte to sve, to je ono obično što zanima ljude poput nas i slični smo po tim pitanjima. Čim si došao, kad si mi rekao ono, omenjena trilogija Back to the Future, meni... Ja sam, brate. Ja uopšte inače 80, ja patim za 80. Pa da, ali ima tu jedna fora, mada jako se čuo sam je... Bijela je bio Bjelogrlić. A, da, da. Je bio u Sarajevu, ne znam šta, neka konvencija u filmu, levo, desno, i sad su ga novinari pitali, tipa kao, 80, on se sad čovjek nastanaš, ja 80, pa to on, a pored njega je sad tadašnji general vojske Jugoslavije, iz nekih razloga, koji mu je rekao, a sad je u penziji, zaboravili da smo imali mi par nepar. Jeste vi zaboravili da su mi tad imali samo 4 aviona koji su samo 3 mogla da polete? Biće da je zašto su vi bili mladi, Dragane, a ne zašto se bolje živo 80. Ali, što se tiče umetnosti, kulture... To, okej. Okay. Sve je bilo novo... Pa sve se sjećaš ti onih koncerta za Afriku, ne si? Užilave, kakav se ne bi sećao. Pa Queen, poslednji koncert, yes. Pa ne znam. Druga, sjeti se samo filmova. Stripova, kako su izgledali filmovi i muzika tog vremena? A čekaj, da, sam, ono što... Da su neko kao bolje sutra, bit će dobro. Da, što ja mom Luki stalno govorim, pošto ja isto volim Patins 80, i isto volim filmove, da, volim muziku, znaš. I onda često puštam, gledam, i moj Luka gleda u ja kažem, ti znaš da je u filmu Komando, sa Schwarzeneggerom, koji niče nikako nisam voleo, nešto je nerealan, čovjek pobio 468 ljudi. Rekao, možda sam mišljati da je hollywoodska produkcija danas snimi takav film. Nezamislivo je snimati, ne možeš više snimati film kako snimao 80. To je, jer jednostavno,
Da, ali sam više uživao u takvim filmovima sa nerealnim Schwarzeneggerom i 468 ubistava, da se maže kremom za cipele, već ne znam ja šta. I oni prvi efekti, sveći što ono, to je prvi put da vidjeno. Znaš, kada on sklapa oruđe, da, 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 kadrovi se menjaju, znaš, ono sranje, pa, bomba, pa, idemo, to jaja. Znaš, kad drži onoga jednom rukom, sećaš se na mostu. Recimo, ti filmovi su nosili, ta muzika koja je pratila sam film, sve je delovalo nekako bezazleno, kapiraš? Jeste, naivno, brate. Da, a danas mi snime film gde bi trebao da se opustim i onda gledam stradanje kao da, znaš... Znaš, rekao sam ti... Sicam realnosti. Na početku razgovora sam ti rekao isto ono da ja, znaš, kad moji legnu, da legnem ja da gledam neki film i to obično traje 3,5 sekunde, pa onda zaspim, znaš, ali hoću da kažem. Znači, recimo, imaš filme koje ja jednostavno danas hoću da pogledam, ne mogu da pogledam, ne mogu da zaspim od njega. Jer to jednostavno nije film koji je opušten, nego ja sam tu treba da... Pa sve je tako, tako je današnja muzika, tako je, sve agresivno, nešto je, sve agresivno, šta da je drugačije bilo. Dobro, i jesam sad... Zvučim kao deda, boli me dupe, ali pričam o tim vremenima. Imao si ti, pazi, mislim, ti gospodin basista jebi ga, mislim, i ti si imao, pazi... Ja sam nešto razmišljao o tome, zapravo dok su oni svirali, oni su tada imali tih 70-ih godina, ono što su imali 90-ih. Jer takva muzika u principu nastaje samo kad je loše. Pa znaš kako? Onda me čudi kako danas nema takvih bendova više. Pa nema, zato što, pa ima, možda, za meni je hip-hop, doći mi baš Kiza iskaz, ajde, ne najavit ću i njega, jer sam trebao već da snimim. Evo, puno mi pozdravi Kizu, ne zna on mene, ali ne znam da sam ti je tu ikad spomenuo, ja danas slušam hip-hop. Meni je to bio logičan... Pa to ti je punk tog vremena. Meni je to logičan nastavak ovoga. Pa da. Znaš, ja... Mada Kiza više nije u hip-hopu, to je sad malo više pravaca, otišlo je to malo dalje. Dobro, nema veze. Ali poenta priče je što mora da pozdravim mog druga Mišu, mi ga zovemo Mišobrat, koji mi je ono, koji je čovjek koji sluša elektronsku muziku. I mi kad se počne se družimo... On je mislio da je hip-hop izaći na binu i neko govori nešto. I ti imaš tamo, ne, znaš. I onda sam ja pustio, ako si vidio ovaj Super Bowl što je bio sad. Da. Mislim, čemu razgovaram? Razumeš? Vrhunska produkcija sa muzičarom na koju sam vidio da sviraju sa White Snake-om su bili tamo. Ili sa, ne znam, da ne lupam sad, razumeš? Znači, hoću da kažem, taj sad Miša, kad god dođe kod mene, već ima omiljene pesme. Hoću da kažem, znači, on samo nije dobio priliku da mu neko kaže da je to u principu ono što je bilo što je slušao kao klinec. Da, da. Da je to u stvari to samo nisu, a su neki crnci u pitanju, sad imaš dobra, imaš Eminema koji je promenio igru zauvek. Da, imaš to bile naše, ove bre, rastureju, bre, imaš... Imaš bre, naš, meni je bio otkrovenje, ovaj nadrkani tip, Smoke Mardeljano, brec. Smoke Mardeljano je kralj. Brate. On ima pravi... Vidi, on je dečko, old school, brate. On je kao iz Comptona, da, inače, veliki pozor za njega. Žao mi je što on ne gostuje. On ima taj princip marketički ili svoj kako god, žao mi je. Čuli smo se, veliki respekt imamo jedan za druga, pozvani smo bili i Sandra i ja na koncert njegov, nismo mogli da dođemo i izvinjamo se. Po meni on je jedan od ono... Ali pazi, to onaj pravi, pazi, to je onaj pravi onaj gangsterski njega da čuju ovi u Americi i preko oni bi rekli, brate, respekt. Ako ćeš iskreno, ja često pustim ono, znaš, dok kuliram kući, pustim ono šta Ameri misle o srpskom hip-hopu. Pazi, to dve sednu, razumiš, i gledaju i kad čuju Mardeljana... Da kaže afroamerikanci. Da budem politički korektan, afroamerikanci, da. Te titlujem posle. Nema stavi bip, znaš. I kad, pazi, momci sedi gledaju, znaš, belac koji ubija, jebo te ide. Sad se neki spot je bio u nekim brdima, nešto, on je s nekim kadilakom starim, njih trojica, mislim, stvarno. Da Smoke je, baš je, kao iz Comptona, kao da rastu tamo, kao da je bio deo te ekipe. Jeste, ja recimo jako volim francuski hip-hop. Dobri su, ja ih volim. Oni imaju, i za što još? I jezik im je okej za hip-hop. Vidi, moj ortak iz Banja Luke, dekis. Ali ne znam ni jedan hip-hop sastav iz Francuske. Ne znam ni ja ti kažem. Ime. Ne znam. Ali kad čujemo, ima neka što stalno tražim, Sandri da me pušta u kolima kada, pošto ja ona nekad puštamo onaj Delinquent Habits. Dobro, da. I te Francuze. I mnogo je, dobro zvuči. Vidi, ja sam imao tu priliku da budem više puta u Parizu i da se krećem po sumnjivim krajevima. Imao sam prilike da vidim te tipove tamo, vidi, to ti je, nema razlika među toga i Brooklyna, nikakvog, to je to, samo što ovi govore francuski, a ovi govore engleski, znaš,
ono što meni recimo fascinantno kod ovih naših hip-hopera, pazi, tu sam, imaš zaista ozbiljnih tipova. Znači, meni je recimo Smoke, ja ga zovem Smoke, on je meni, brate, stvarno, on mi je kao Ice Cube, jebote. Što je jeste, to? Opasan ti, bre, nema zajebavanja. Genijalan je i dobro mu leži, to dobro stoji. Ne, dobro, dobro, ima te pokrete muva, nešto, skroz. Izgleda kao takav lik, dugo, da, tekstovi su mu... I šta, to se vidi da čovjek voli. I od, znaš, to ne možeš ti sad tu da odglumiš. Možeš da glumiš 2-3 puta, ali ne možeš da glumiš sav život, naravno, znaš. Tako da, meni generalno hip-hop... Pazi, imam dosta stvarno dobrih hip-hopera, ne mogu da kažem, ja ih dosta znam, mislim, sam mnogima sam baš prijatelj. Dobri, recimo, moj prijatelj iz Banja Luke, Dejan Šijuk, mi je otkrio ono, pošto nisam slušao hip-hop, ne samo hip-hop, ali mi je otkrio na nekoj privatnoj zabavi kod njega kući, pustio je neki band koji se zove... SWAT, oni su ti Portorikanci, da čuješ onog u razeru. Nešto mi je poznato, sad ne mogu da... Zapravo, izvini, SWAT je pesma koju su radili za igricu, a oni se zove Equid, se zove band. Znači, u razeru, ali kad ti kažem, znači, ono, pazi, ako ti Ice Cube ili iz onog doba Snoop Dogg, ili Tupac, ili Notorious B.I.G. zvuče gangzerski, onda će ti ovo biti... Dobro, ne možda, znaš, Niggers with Attitude i cela ta ekipa, Biggie, Tupac i tako dalje, super. Ja sam inače općenje. Ali ja sam, znaš šta, više sad u fazonu, eto, James, Red Franklin. Dobro, brate, zašto ne, pa čekaj, šta mi... Jazz, čovječe, kako se zove ovaj tip, jebate, Sinatra, brate, Božiće pesme, često pustim sebi uveče. Ovaj tip Sinatra, Božiće pesme. Brate, do jaja, bre, poslušaj što ti kažem, bre. Veri mi. Znaš, ima tu nekih, ne znam, Aneta Franklin, recimo. Kako ne, brate, pa... A, rekao si, da. Tony Bennett, pa... Gomila, mislim, imaš tu toliko od Sedding... I dalje, a kaži mi, jel slušaš ti i dalje nešto od punka ili... Da. Šta je recimo? Pa Baskog se najviše... Dobro. Tako, sve ono što sam slušao nekada. Ne otkrivam nešto novo, sad da ja tragam. Ja sam ti stara škola. Držim se onoga što sam slušao i pre. Da. E sad, neka mi prija, neka mi ne prija. Mislim, kako ti kažem. Nije za svaki moment, da. Pa nije mi, ne leži mi uvek. Ja recimo, što se tiče punka, ja sam uvek volao najviše. Meni su se eksplicitili ubili. Ja sam volao eksploite, sad ne mogu da ih čujem. Pa dobro. Mislim, Exploited ili GBH, znaš, mislim, to je muzika koja može proti kad ima 17 godina, realno, znaš. Znači, mnogi bendovi koje... Daj da pijem i da povraćam pobini. Mogu Ramon se, ono, znaš što... A dobro, meni Ramon se nikad izbiri punk. A kako, nemoj zabavati. Ma nije to, brate, punk. Brate, ko je? Što sad da kvarimo prijateljstvo na kraju, jebate? Nije to, brate. Mislim, ja sam volio, ja sam da kažem ovo, ja sam volio tvrđi punk. Ali ti imaš dosta kalifornijskog tog punka, imaš dosta sa podela tih, ja sam volao britanski. I ja, recimo Dead Kennedys nisam mogu da smislim nikada. Punk, ali ne mogu da kažem da sam imao nešto protiv i one ekipe koja je izašla iz čuvenog kluba, ona CBGB. Tu ti je Ramonsi, tu ti je Petty Smith. A Green Day su pederaši mali, bogati, nekjedu govna, vrati, i oni njihov punk. Što je majstor Lajdnor rekao? Ajde, skupila se bogata dečica, prave punk. I glumimo punk, da. Super ste ovako, slatkasti su za te žurke da ima smoki, grisine, oni sendiče sa sirom, znaš, sa kiselim krastavčićima, to mi je odlično, da, muzikica, ali... Znaš šta, što je Johnny Rotten lepo rekao, ono, čekaj se me zvali da me zajebavate ovde ili šta sad? Pa ne, ali mora... Oni ga pitaju kao što misli u Green Dayu. Sad misli me zvali da me zajebavate ovde. Zato slušamo ovo, zato sad uživam... A od domaćih, amatori od domaćih bendova? Pa ne znam koje bendove domaćih. Šta bi ti mogo slušati sad, recimo? Ja slušam Party Breakers, recimo, Orgasm, Breakers, isto ono što sam volao i nekada. Da, recimo ja... Ima dobrih i novih bendova. Znaš koji je, recimo, ja... Dobro, to su mi sad već i prijatelji, pa ne mogu da... Goblini su mi... Što te, pa meni su isto prijatelji. Pa onda što, o čemu pričamo, znaš? Da, još ih sam zaboravio, izvinjam se, Goblinima. A mislim, ja sam neke nove, ako pitaš. Ali, recimo... Za nove, ne znam, nešto puno. Ne, za nove, kad mislim, s ovih naših prostora, recimo, Hladno pivo je, to je takav band. Na njih Hladno pivo je super, brad. To je takav jedan band. Ja sam jako volao Psihomodo Pop, recimo. Pa ja ih nisam gotivio, baš zato zbog tog imitiranja i kopiranja Ramonsa, da. Ali dobro, bi to je bilo... I napaljeni Davor Gobac, znaš kao... Napaljeni Žestonko to je činjenica. Nisam bio fan toga,
ali ne mogu više da se setim, znaš, Ja sam volio najviše novosadsku scenu, znaš, pošto nekako Novi Sad i Zrenjanin su ti prasili. Čekaj, koga iz Novog Sada imamo? Pa imaš Ritam Nereda. Dobro, te istepni, oni su bili gosti kod mene, znam ih. Imaš recimo Ritam Nereda, imaš generaciju. Ritam Nereda znam i njih. Imaš Vrisa generacije. To su bendovi koji su nastupali kad je bilo loše. Ove znam, mislim, znam ih lično, tako da, dosta njih znam lično. Pa radio sam na radiju toke godine, dolazili su mi... I ovi i oni, i da, da, da. Nek mi oprosti oni koje sam zaboravio, a sam baš dobar, izlapeo sam potpuno, znaš, ono. Treba bi napraviti spisak i onda kad sad budem otišao kući reću, nisam rekao bre, ove uvredit će se. Uvek tako uradim. Zato sam ja lepo pametno nastupio i lepo sam ti odmah rekao, neću pričati o imenima, jer su meni to jako često dešava i onda izbegavam. Izlapeo sam, a zaista ono, ima ih toliko koje mnogo volim i dragi su mi baš veoma i uvijek se ogrešim jebati. Znači, ja sam recimo čas i zadovoljstvo da budem na Gobelinu su nastupali, bili u Zrenjaninu za Dane piva. Pa meni se zvali, treba sam da budem i ja. Nakon što su mi bili gosti, bio mi je Golub ovde, zvali me da budem, da ja otvorim koncert. A čekaj, gde? Šta? Pa ovo je što je bio i nisam otišao. A jebi, zato što mi se sve iskomplikovalo, ne mogu da, kako da njima, jebi ga, žao mi što nisam. A sam zato recimo samostalne referente, kad su izbacili diktatore, zna se na koga mislimo, na Vučića. Pa znam. Pa ne, ako ne znaš da... Ne, ja se pravim da ne znam. Znam, naravno. Ja sam bio tu, najavio tu stvar i zašto ono bilo baš ekstra, tako da... Školiko sam, recimo, ja isto jako volao, ono, pričamo o tim 90-ima, jeli, i pričamo kad smo i bili, ono, tinejdžeri, ja sam direktor obožavao, jeli. Drakulu. Drakula je bio... Stvarno. Znaš kad su njemu su zapalili jaknu fajerku u Zrenjaninu? On je preokrenuo grad na opačke da je nađe. Bila je prava, originalna. Druže. Alfina, znaš. Sama mi priča. Nije tad bila Alfa u to vreme. Jeste, bro, kako neće se Zenu od Zenu Life. Ja je imao jebote. Koje godine to bilo? 94. Ja sad nemam pojma. Ja sam bio 94. vojska, znači... Nije bi se zakljel bila Alfa tada. To je bio Spitfire. A moja žena bre nosi Life-u. Šta ti je bre? Alfa nešto došla kasnije, svetim sa više. Neće biti. Tako sam se zaljubio u ženu kad sam vidio da nosi Alfu i karijer na pantalonu. Ja sam imao original fajerku koju ste da mi je skinuo isto od Dorčulu, ali... Na Dorčulu. Pa mi smo menjali fajerke među sebe, znaš, ti imaš ovo, onda ovo ima sivu. E, hoćeš ti malo šetam ovo? Da. Bilo to šetanje, znaš, kao jako popularno. Znaš šta to je? A Dracula je lud, već ćeš uzeti Dracula i fajerku. A šta mu radi sad u životu? Tubi. Ne znam, nisam ga vidio dugo, pokušat ću možda i da stupim u kontakt, možda se bavim s nečim, ga zovem, mislim. Nekoga nisam video ima 35 godina, mislim, 30 godina, sigurno ga nisam vidio. Ja sam recimo propustio šansu da Mumina. A, Mumina. U Njurku, pošto on tamo radi kao taksista, jer znam. I super žive i uživaju u životu. La Fontar se isto ugotim. Moj Dare je imao neku inicijativu, lako je to naći. Znaš, nazoveš firmu i kažeš treba mi i Mumin, brate, da ga nađem, drugari smo iz Srbije. I udustili su, ne znam iz kojih priča, ali ba sam ju želio, znaš, kad smo već tamo, ajde da vidimo čoveka i to se, ne poznamo se mi lično, da mu kažem, ja sam tvoj fan, bre. Ne, viš, on mi nije gostao, ne znam, njega ne znam. Pa nema, on je tamo. Gostovali su mi ovi čak likovi Dubioza Kolektiv mi je gostovala, deo ekipe, nismo mogli svi da stanu. To je ozbiljan band, je. Znaš, gostovalo je mnogo njih, imao sam ih baš u svojoj karijeri. To je dobra stvar tog posla radijskog, recimo, zaista sam imao priliku da sa mnogima kontaktiram i da dođu i da budu gosti i drugoj taci upućem baš punu muziku, volao sam da istražujem, sad sam sve pozaboravio, sad muziku slušam, kažem ti ovo, Sandra mi je kupila za rođendan gramofon i to ne retro. Jel, vinil znači, ja? Vinil, ali retro gramofon, znači ne ono Technics i ta sranja što koristio, nego ono hipsterski potpuno i onda kupim. Jel krči? Pa ne krči, ovo su ipak nove igle, malo su restaurirane, ali je lepo, ono. I onda kupim te ploče koje su peše soma, jebi ga, nisu baš nijeftine. Da. Znaš, to mi je još 10.000 i kupim još jednu knjigu, ono, koja mi treba. Znaš šta, a pazi, to ti, a opet taj zvuk, što... Ma ne ložim se na zvuk, nego mi je taj deo me podseća, osjećam se mladim kad to uradim. Kad uzam tu ploču, stavim na to, inače zvuk je realno bolji, vrate, digitalni. Ploče su remasterizovane. Pa znam, da. Svaka remasterizovana. Nema više zvuka tog. Ja se sećam
albuma Kud idiota, mi smo ovde samo zbog para. Eto ti idiota, sam zaboravio. To mi je poslednja ploča koju sam imao i stavio na onaj, sve će se onaj bio, dole ti bio ono radio Luksemburg, ono sranje, onda otvoriš ono govno gore i tu staviš ploču i na tome sam poslednji put slušao nešto što, šta god to bilo, a da je na ploči, jeli, i ovaj, i sve će se, meni je to bilo toliko privatan, taj zvuk toliko privatan, kao da su tu da mi tu sviraju. Ja kad nešto montiram, ja dodajem veštački to podsketanje. Da, zvuk ploča. Ali ne, zato, pazi, ne loži mene toliko zvuk ploča. Mene loži, u stvari, sama, kako sad kažu, vinilije. Mi smo to zvali ploča, jevi ga. Ploča, da. Gramofonska ploča. I uzmemo gramofonsku ploču i mene to, ono, kao super staviš, pa druga strana, nema četiri pesme, pet pesama, to je, svaki čas mora da okrećem. A zajebra mora da ustaneš, jevi ga. Jest, ustajem non stop, mnogo se više krećem, ja sam ispršao. I otkad puštam ploče, odim da kupim Aretu Franklin i cover, omot ploče, Old School, ja pitam ovo momka, su ovo sve njeni hitovi, a pa nemaš više kompilacije, druže, ovo ti sad sve kao, ja kažem, dobro, mrezdu, uzeti ću, pa koje godine su pesme, Aretha Franklin, jebote. Da, mislim, na kraju krajeva, da. Nemaš biti, ne postoji loša stvar, Aretha peva. Dođem kući, pustim Aretha, dve ploče su u toj jednoj. Jedna je sa Whitney Houston, a druga je sa, koja druga? Elton John. S Elton Johnom. I kompilacija. I to ono, nedavno, malte ne. Mislim, kad kažem nedavno, mislim... Da, dobro, da, jasno. 2000-ta kraj, 2000-ih, nemam pa. Znači, tebi je nedavno 2001-a, 2002-a? Da, i meni. I meni. Meni nedavno je 80-a. Meni je, što mu kažem... Ja sam te ono, Aretha Franklin, daj mi Tink, daj mi sve te stvari, kao eto, James. Ne znam, pa to je što moj Luka kaže, jebote, bilo to davno, sad ću se gledati onaj film, koji film, neko šta, koji... Pa kaj je to bilo? Pa kažem 2012-13. Što to da ono... Da, i meni je to sad. To meni bre juče bilo. Ja kažem, meni je Matrix jedan nov film, bre. Da, ja se zbunim nekad, kažem. To je film 2017. kao baš star. Kako 2017. star film, to je bilo... Sad bre bilo. A sad 2022. jevat. Pa dobro, pazi, maturi, mi smo spavali, sad nemoj zaboraviti, dve godine smo spavali, jevat. Što se tiče, samo dve godine... Ja nisam, jedino što, mislim... Vidi. Ja živim sad isto. Mi živimo isto. Pa vidi, iskreno nisi ni meni puno... Svi mi kažu kao, ja, jebote, lockdown, ovo, ono, vidi. Ja imam dvorište, pa imam dvorište. Pa ja nemam, sam lockdown. I da nemam to dvorište, ja sam stalno kući i stalno crtam i to se nije puno... Ja ništa više nisam izlazio... Manje izlazio zapravo, pardon, onda ili kad je bio lockdown. Pa šta sad, kao mi što idemo na standardu diskoteku, kao i džusko. Tako da ja nisam... I onda kao, jeba sam podnao lockdown, kao. Da. Ne idemo. Smetalo mi samo što ne mogu da odem na kafu, kao negde. Da. Znaš, kao, hoću idem na kafu, popijem sad, ono meni procedura, treba mi zabija iglu, stavi masku, nemoj masku, pisao slamčicom, udaljite se ti, ona, uđe prvo neko ona popije kafu, pa ti dođi za 15 minuta, pa jebite se, brate, onda idem kući. Sedim kući, pijem kafu, kući kako hoću. Zato sam počeo da pijem tursku kafu, inače nisam pio godinama tursku kafu. A ja sam prestao, jebote. Pa i ovo sad nije kafa, mi pijemo neki hmelj, šta vi stavio plastiku neku, ne znam. Malo pre pomenuti Mišobrat. Upoznam se nekim njegovim ortakom, kako se zove, i sad dotiš kod njega na kafu, baš ono, ne znam koliko si uošte, da li pratiš fula, da li to ne pratiš. Ne, boli me. Nisam ni ja neki, ali sam gledao, bila je ta utakmica. Čuo sam za Zvezdu i Partizan. Dobro. A rad? Jes. Šta ne, igram sa sinom FIFA. Dobro, znači znaš nešto. Znam sve. E, hoću kažem, bila je utakmica kada je Srbija Portugalija i bili smo kod njega to gledamo, kad smo znali levo desno, i on je kod da neku kafu, ovo ono, i on kao ne, pošto ja pijem nes, znaš, s mlekom ga. Međutim, mu kaže, maturi, onda je mleka za boreku. Pa je dobro, aj, pićemo bez mleka. Kad sam probao nes bez mleka, od onda pijem samo nes bez mleka. Pa da, vete, što je ono otrov, vete, šta? Ne, nije to... Pa nije ni ovo bolje, da ti kažem, evo, mi smo promenili 15 tih kafa, ono, kao, te grand, te baš dobra, dobro, ova, ono, CBA... Strong gold. Strong gold, deluxe injection turbo. Ej, a to je, vidi, to je naj... Govno, sve do jedne. To je najpametniji ovi moji ljudi, kum iz Amerike. Mene mora vodin stavater da čač s onom cevčugom, razumeš, da me pročisti posle kafe, te, brate, to nije unemti se. Ako stavi kašičice, pola manje, ne osjećaš kafu, piješ neku vodu obojenu. Ako doda ovo, onda je kafa katastrofa, kačamakuša neka. Ali vidi, moj kum i dalje melje. Pa šta da meljamo kad je samlevena? Ne, on kupi u zrnu.
Slušaj, on živi u St. Louisu da ti može da kupiš apsolutno isto što može da kupiš ovde. Mi smo kupovali, i brazilsko smo kupovali, i ono, odakle, beše iz koje zemlje, nije brazilska, nego... Kolumbija, sigurno, ne? Ne znam, ne mogu setim. Imaš one, kako se kažu to, prodaju kafe, hoćeš ovu, hoćeš... Arabika, arabika, hoćeš, da, kupovali smo neku arabiku. I onda sam u momentu morao da prestanem sa tim kupovinama, jer sam dao otkaz, znaš. Ne znam da sam ti pričao, ustao sam u programu, sam napustio emisiju. Nisam je to znao. Da, ustao. U kom programu čekaš ti? Pa u razgibavanju, u mentalnom, znaš. A je, ma da, bre, otrao se u pičku, materni odem. I od tada onda nisam mogao sebi da priuštim... Arabiku. Nego smo onako zamišljali, ujutro pijemo kafu, sipamo onako toplu vodu i gledamo i kao, Bože, što je dobra. Ne, no, ja prosto mislim da nekad bolje ne piti arabiku, a držati do sebe, nego je piti, a ne držati. Uvek je bolje držati do sebe. Jebo ti arabiku. Jebo arabiku, pa doći arabika, evo, sad pijem arabiku. Pa šta onda? Onda, brate, šta, znaš, to je... I jedan kad god hoću, čak dva puta dnevno mogu. I zato molim Patreone da dođu ovako. Ajde, malo pripomagaj. Brate, šta se stisni, peti vriće. Dobro, imaš ti i PayPal, bre, je baš potrebno što... Imam i PayPal, samo dugo ništa video nije. Mamu mi jebno što ne volim taj PayPal nikad. Ja ga obožavam samo kad ima nešto na njemu. Ma, brate, manje mjesto, ja s njima baš imam problem, evo te. To je ono, večno nešto, ne može, ne radi. Može, sve. Ma ne, nije istina, brate, ti čim dobiješ nešto... A znaš što ne može? Nemaš ništa na PayPalu. Kad budeš imao, pokazat ću ti kako. Sašo ću da ti objasnim. Ne, nije sad, ne može ni meni. Jel ti znaš da recimo sad, po nekim novim pravilima, možeš jedan put dnevno da digneš pare? Gde, u banci, da. Ne, bre, na PayPalu. Što ti je mogu, ja sam dizao... Čoveče, sve, evo... ...kupovali za ovo ovde pripremanje. Čekaj da ti kažem, evo, sad to doživljavam. Znači, ako danas prebacim 100 dolara sa PayPala u svoju banku... A, imaju limit. Onda mogu... Ne, nije limit, nego jedno možeš u toku, makar to bilo 5 dolara ili 150 dolara. Nije, meni su rekli, ja kad pokušam, imam limit. Baš sam imao problem. Znači, tad sam... Ali vidi, nemam drugo rešenje, jer tu mi zapravo leže ono što radim privatno. Ne moraš... Komišljene, razumeš li? Uglavnom, da. Zbog onog... Pa dobro, ajde. Zbog dogovora ove dvojice. Da, znaš. Ovaj deo ću izaći. Ne mislim na dogovor Đilasa i Vučića. Meni je to super da se... A ne znam zašto mi to polom pare. Predstavnik opozicije dogovori sa predstavnikom naroda. Pa čekaj, misliš biti drugačiji ili šta? U čemu? U državi. Da neće biti dogovor između... Ma oni su druže dogovoreni davno, je. Dogovoreni? Oni su dogovoreni svi. Pa šta te mi što sam ja ovamo kulturno poništen, brate, banovan sa svega. Zato što gledaju samo svoje dupeta i boli ih dupe za narod, brate. Šta je tebi? Pa čije će da gledaju tvoje i moje? Kako možeš biti političar, a da te briga za narod? Ajde, objasni meni se. Kao neko veruje u pojam dobrog političara. Jeste, on je muhika. Ima, on je batica, bio najsiromašniji, nije sebi kupio kravatu. Pa da, ali, mislim, znaš šta... Ima i primjer iz Irana, onaj Ahmadinejad. Čovjek završio političku karijeru, prestao da bude predsednik, vratio se čuva koze. Izveziš? Da, brate. Ovi naši prestanu da budu političari, završe sa tim i onda odu na Kajmanska ostrava, već ne znam ja gde, u svetske banke. Offshore računi. Ovo ono, znaš... Ovaj vratio se čuva koze, brate. Znaš? Da, a posle on kao ovakav i onakav, a mi smo super, znaš kao. Ma znaš šta je sranje, brate, da ti budu najiskreniji? Možeš ti sad, ne ti, možeš mi sad kenjamo tu, sad razumeš, i ovima i onima, ali mi nemamo više novih ljudi, o tome se radi. Ma nama ne trebaju novi ljudi, nas je previše i ovako. Znam, ali vidi, svi... Evo 384 partije, ste vidio koga je, jes dobio 16 papira sad za glasanje. Da. I to su spiskovi kao na Hameru, ono napisano. Ova van ula, brate. Ko su bre ovi ljudi, jebote, ja nemam pojma, brate. Svako ima stranku, zato što se ovde zastupa ta teza, ljudi, moramo da se bavimo politikom, da se politika ne bi bavila načajicom. Ovo misliš da bi ja mogu da se kandidujem za... Šta, nemam pojma, 20.000, otko znam. Pa to se skupi lako, brate. Ne, 10 ili 100. Pa nije, brate, nema šanse, tu manje. Znaš,
tužna je priča do danas ovde, ne ovde, brate, nije to kod nas samo, znaš, može da se politikom bavi ko hoće i kad hoće. Pa znam, ali glupo znaš, da se mi odemo u politiku, mislim, jel tako? A ne leko toga, znaš... Zašto bi se mi bavili politikom, to nije jasno. Zato smo priča... izabrali ljude koji se bave umjesto nas. Tako i trebali bi da nam obezbede pristojan život i to je dovoljno, brate. Tako, ne treba nama, da, ne treba meni helikopter, avion, ništa, samo normalno život. Ima treba, o, ne, uzmite vi vama. Uzmi, da, da, nije, nije sporno, da. Znači, ali ja ne bi morao da znam uopšte ko je ministar poljoprivrede, ni ko je ministar rudarstva i energetike. Zašto bi trebalo mene da bude briga to, za tako nešto? To, to je fenomen, ono, što u Americi oni poneko zna ko je predsjednik. Da, ba, oni su malo i... Namjerno kažem predsjednik. Da. Ovaj, znaš, jer su... Pa da, mi nonstop ovde na televiziji, oni su glavne zvezde. Mi Vučića nonstop gledamo jebote na televiziji, koji god program da prebacim Vučić. Prekinu program Animal Planet, prekinu Ironke. E, vidiš, ja, znači, tu imam sreće, ja tu imam sreće, ili vidi, ja televizor, mislim, pa zaista... Pa mi gledamo serije, znaš. Ja, šta ja gledam od televizora? Gledam ono što moram, što mi naredi ćerka, a to je, uči mu je momentalno, žena je uči da pušta je loše serije, da vidi što ne valja. I gleda nešto što se zove Ambasadorova kći, recimo. Drago mi je što nisi. To je serija koja je onako... Pazi, dete od 11 godina gleda i smeje se budalaštinama koje Turci snivaju. Znači, ali... znači, edukacija ide kroz gledanje serije. I dete lepo kapira šta tu valja, šta tu ne valja. Razumeš mi? I to moram da gledam sa njom. Inače, moja gledanja TV-a su se svede na dume YouTube. Mi gledamo baš mnogo ovaj filmove. Ja sam isto... Dokumentarne serije, to baš, baš gledamo. Ja moram da priznam da dokumentarce više slušam. Ja ih pustim dok radim. Ja gledam, ima što fantastične. I onda slušam. Fantastičnih ima i filmova ima. Mislim, tu i tamo neki film se nađe da bude okej. Okay. Serija, gomile. E, a serija obožavam. I zapravo televiziju uopšte zapravo i ne gledam. Gledamo Survivor, gledamo ovih dana. E, ćera gleda isto. Da. Evo, gledamo tako da, Survivor. Tako da upućen sam malo. Pa ono, interesantno, kao trče, nešto se događa, kao ajde, malo je dupirina. E, samo da nije, samo da nije buraziru, da nisu za ove farme, zadruge, to... i ovi kurci. Na, pa dobro, pazi, mislim, ja to ne volim i ne gledam i veliki sam protivnik toga, ali okej, okay, postoji to, gledaju ljudi. Znaš kako, ja imao sam tu, kako da kažem, životnu filozofiju dok sam radio. Ne sviđa ti se nešto, imaš prebaci, danas. Brate, tako je. Ja imam moju listu, pošto imam ono SBB, mogu napraviti moju listu programa koju ja želim da gledam. Tu nema Pinka, tu nema Happy-a, tu nema Studija B, pa isto, da. Tu nema toga, nego sam ja napravio moju listu. Filmski kanali, ja sport nešto puno ne gledam, ali sam ubacio i to za svaki slučaj, nekad mi se pojavi neki sport koji se mi dopada, tipa volim da gledam golf, volim nekad NFL da gledam. Upa, da. Znaš, tako neke stvarčice, ali to je retko, ne mogu sad da kažem, pratim, pa ubijam se. Ne. I imam te Discovery. Mislim, i odakle i vremena. Prvi program. Imam Novo S i Nova 1, još uvek, ali može to da spomeni. Pa da, brate. I onda gledam, naš, sam mogu da izaberem, ali nisam za zabranjivanje ničega. Mislim, pa ne, da narod ne pokazuje toliko interesovanja za to sranje, ne bi ljudi gledali. Znaš, naravno, i ovi ne bi pravili. Naravno, to nekako uzima ozbiljan keš. Pa Survivor mi je okej, okay, interesantno, igra pa kao... Jeste, znaš, i na kraju kraja nemaš ti tamo, pazi, sam izbor karaktera koji su Survivoru ili ovamo su... I to potpuno... se svodi, ko će kome da uvali. Znaš, nažalost se ova čitava naša civilizacija svela na to ko će kome duvali da izvineš patku da bi preživeo. Pa. I to je, dakle, suština Survivora. Znaš, nije sposobnost da li ti možeš da pretrčeš prepreke i da li možeš sa šakom pirinča nedelju dana. Fore, kako ćeš ti da se postaviš tu, da budeš neprimetan jedno vreme, da uvališ onome tamo koje je sposobnije od tebe, da on izađe, da ti ostaneš. Da, da. Tako da je to zapravo jedan psihološki eksperiment. Meni recimo, jako, ja ga gledam tako. Da, meni je bilo jako žao kad je Nigor ovaj... Jest. Yes. Ali ja sam znam će ispasti odmah. Pa, vidi, prosto nije fair. Nigor je moj prijatelj, moj brat veliki, ja ga mnogo pozdravljam. Nažalost, nisam ga nikad upoznao, ali divan tip, divan čovjek. Pozdraći te, on je divan. Divan tip, divan čovjek, koji ih je tamo hrani, nauči što treba da je, kako da jedu. A da, on je sad ta principe te igre. Znam. Ta igra je sve, samo nije to gde on misle da je došao. Znam. Što je podmetačina jebena, kao što je čitav ovaj život ovde postao, ko će kome duvali, naš. Ne postoji više to viteštvo u tom smislu. Ali matori, to je odavno već tako ovde, znaš. Pa, znam, neki drugi, ali... mislim, možda ja grešim, pazi, globalno, ali ja se ne sećam da smo mi bili ovakvi.
80 godina. Pa ne sjećam se ni ja. Evo ti što kaže moj ćale ili moj starac. Jebote, starac je uzeo bajk i išao na more i spavao u Smederevu, u Loznici, u Kukurcu i Parsu, u gradskom parku. Idi sad spavaj u Smederevu u gradskom parku. To gnesu sa gradskim parkom. To ti ga imate karaju tamo. Na što ću ti kažem, negde smo, u nekom momentu smo mi... Ili smo, kažem ti, to vešto krili. Pa pazi, može i to da bude, znaš... Umeo mi da budemo lažni. Znaš, može i to da budu, ja sam ono, nedavno saznao da Tito nije odlučivao ništa poslednjih 10 godina, znaš. Nego Jovanka? Ne, bratu, kako bre, ovaj Stane Dolanc, bre, i ekipa je, evo. Pa ne, možda relativizuju sada. Ne znam, znaš, ali ništa više. Znaš šta, ja ne verujem ničem. Sve što oni kažu, sve što oni napišu... Ja sam, recimo, prestao sam da se iznenađujem. Sećam se pre, nešto se dogodi, ja se iznerviram, bre, jebote, pa šta sad... Ja sam moje živice pokidao. Kao da sam... 20 i kusur godina sam bacio, ovako, čitao, znaš, karijeru i sve to sam onako pljuno. Ja to možda ne bih gledao tako baš, ali... Znam, ali... Znaš, uvek, ovaj... Pazi, nemoj da misliš da vidio ovo, ja vrlo često idem glavno kroz zid, zapravo ja stalno idem glavno kroz zid. Znam, ali ako idem stalno, onda sam baš budala, jebik, onda si glup. Treba stati i razmisliti dok li sad tako, znaš, ne, i u jednom momentu, znaš, zasi ćeš razbiti glavu u taj prokleti zid, razumeš, i onda je vreme stati na loptu, možda, znaš, možda ima neki drugi na, jebik. Ma ostaneš sam, druže, znaš, usamljen si na vrhu i na dnu. Pa dobro, da. Znaš šta, zato ja u ovom mom poslu, šta volim u ovom mom poslu? Imam neku aplikaciju koja zove Endel, nije reklama, nije ništa i ovako je strana. Slobodno reklamiraju baš. Tako da nije strana reklama, ova Nako aplikacija. Nakon sponzora ova emisija vide ti neće, to je slobodno reklamiraju. Evo viš, ja reklamiram ovu limunadu, je. Iako ne plaći ništa. Vode, je. To mogu čašu vode dobiju. Hoćeš Coca-Cola, hoćeš. Može, ajde kad je bal neki bal. Još kako sam izreklamirao Coca-Cola, bez pa se pameti dođe ovde, oni se zebave. Šta se tu dešava? Zaboravim čemu smo mi pričali, brate, znaš? Ne, pa to je sve meni događa. Znaš, to je, brate, kako ti kažem, godina proizvodnje, ja mislim. Nije to će hvati. Ja mislim da to godina proizvodnje koja je počela sve da nas... Druže, ne može, zato što smo rastrzani, smo malo koliko god ti hteo da pizraš ili ne. Mislim o ovome, mislim o onome. Kako, bre, ne. I meni više ne može, nisam skoncentrisan. E, da, pričao sam o toj aplikaciji. Ja sam se dugo smejao tim ljudima, nemam pojma, ono kao, jao, sad njemu treba specijalna neka muzika da bi on sad ne zna šta uradio. Ali vidi, ovo su pravili neki ljudi koji su očigledno razumeju stvari. Znači, recimo, staviš, recimo, ove AirPods u uši, noise cancellation, i pustiš muziku za koju aplikacija misli da ti ta treba. Ima i ona fora, ja sam to isto skidao. Pazi, automatski si u safe zoni. Znači, meni se dešavalo, evo, to sad nedavno to radim, dešavalo se da mi ćera kuca na prozor i kaže, tata, zagoreo je ručak. Ja nisam shvatio da je 3 sata prošlo, jer znam koliko mi treba otprilike to spremiti. Da. Znači, to, a vidim da je urađena gomila posla, ja nisam ni shvatio. I sad više uopšte ne filozofiram. Stavim to, sat vremena, ali tih sat vremena je toliko kvalitetno, toliko izađe pozitivnog iz mene da to je... Ja volim ovaj, kažem ti, jednostavno mi prijemi potpuno ta vrsta muzike, vraća me u neka lepša vremena i čini mi da ova odvratna ružna svakodnevnica deluje lepše uz tu muziku Etta Jamesa, Rete... Pa isto to, vidi, ja kapiram da nisam samo ti i ja u pitanju što se toga tiče. Fali mi lepo, fali mi mir, fali mi spokoj, a vidio sam da ne mogu da ga pronađem napolju, nego mogu u sebi. Znaš, jeste možda zvuči kao filozofija neka budistička, ali zapravo jeste. Znaš, znači, ne mogu, konačno sam shvatio, mislim da sam konačno shvatio, ne mogu ja da menjam svet, ja mogu menjam sebe sam. Tako. Znaš, i da se prilagodim ili da prihvatim to kako jeste. Znaš, što bi rekao pokojni Đinđić, daj prvo malo sredi svoje dvorište, pa onda, brate, si probaj da vidiš... A ima i ona posledica, prihvatio sam haos, ali haos nije prihvatio mene. Da, dobro, da. Znaš, ne znam ko je to pametan rekao, ali ima i ona, za tebe i mene se odnosi, što je rekla Betty Davis, starost nije za pičkice. Hvala što si bio moj gost. Hvala vam. I meni isto, brate, i meni. Daj, pokloni mi sa strip. Evo, brate, da si vidi. Jebate, mora ga podsjeti. Znači, namjerom nisam dobro ništa iz Marvela. Ma kaka Marvel, dosta imena kući Marvela. Ovo je moje i ovo je pisao Kulen Ban, moj veliki prijatelj, a iskreno vaš crtao. Braća Drakul, na moje insistiranje, otputovao u Rumuniju, bio video i nacrtao. Ušte, dobro. Opet iskreno vaš. Ujebote.
Hvala, Vato. Ovo, pogledajte kako... Pa vidiš to, to je Luka, to ovo sam da ja... Se, ovo je da se urami, evo, vidi kako izgleda. Imam ja i original. O, to sam ja što kleči, oni što leži iza se, to sam ja, ovo što kleči, to je Luka, ovo sve iza sam opet ja, ti zombi da. I to. To da, dobro, da, to sam. Genijalno. E, tako nešto. Inače, obećao je, uradit će me, treba mi za uopšte da... No, definitivno. Aj, bila bi mi čast i zadovoljstvo. Ma, vrate, naravno. Kažem, samo je bio pogrešan moment, pogrešan trenutak, ali sve ostalo su dogovorili. Želim ti puno uspeha u onome što ti naumiš da je uspeh i da... Hvala ti, brate. Da, ovaj, budeš zadovoljni sećan ti i porodice. Pa ja jesam generalno, mi jesmo generalno. Nema, onda, ja kusam uzrevo, nek ostane generalno. Tako kako jeste. Hvala ti, brate, neko bude ići bolje. Da, hvala ti puno. Hvala, brate, hvala.